Evo smo prošle subote mi vidjeli dakle, jednog primjer jednog lažnog proroka Ananije, koji ja mislim da možemo da ga potrebimo kao fantastičan simbol svih ovih drugih raznih laži koje okivaju naš narod, i doktrinalne, i političke, i istorijske, i svakakve druge. Pričao sam vam prošle subote o krahu, nacionalnom krahu, u moralnom smislu, u svakom drugom nacionalnom krahu naše cele nacije. I kako sam kasnije razmišljao ove sedmice, pomislio sam, evo, samo što sam spomenuo Deda Mraza, pazite, prošle sedmice je bio novembar, sad smo već u decembru, prošle sedmice je bila novembar, šta mi to vidimo, eno već, vidite, veću, dakle, u oktobru, novembru, mi imamo, evo ga, to ogavno božanstvo grčko, Hronos, koji žanje, živote male dece, eno ga, te zdelice u lokalnom supermarketu, zdelice na kojima, lepe zdelice, na njima je, jel te, Deda Mraz. Pa u jednoj prodavnici lepa, ona kao lanterna, odnosno ono za sveće, prelepa, međutim jeste, gde stavljate sveće, stavljate ga u Deda Mraza. Pa onda, oni od kartona, oni Deda Mraza, što ljudi vole tako kače po prozorima. Zašto ja dižem ovoliku dževu, Deda Mrazu, prijatelji, rođaci i ostali, nacijo moja draga, ako ti je do istine, a znam da ti nije, ti voliš da živiš u lažima, ali svejedno, ti si tvrdovrata jedna nacija, baš kao što je bio drevni Izrael, pa su proroci ovi jadni Jeremija, Jezekilj i ostali morali da tupe jedno te isto stalno, i da stalno podsjećaju šta smo to mi izgrešili Bogu i šta to radimo i što mi volimo da radimo pogrešno. Što najgore, volimo da radimo ono što je pogrešno Bogu, da je Bog rekao vjerojatno u svojoj Bibliji, činite preljube, činite idolopoklonstvo, ljudi bi vjerojatno, znajući kako su tvrdovrati, možda ne bi činili ni preljube, ni idolopoklonstvo, baš da prkose Bogu. Ali ljudi baš vole da prkose Bogu u svemu i u tome naša nacija nije nikakav izuzetak. Dakle, evo, znači, već sad vidite, uveliko pre te rimske nove godine, evo već uveliko dođoše figure tog ogavnog božanstva. Zašto sam vam rekao, iscepajte to, bacite, polomite, rekao sam vam zato što ne znajući, nacijo moja, pošto ne čitaš Bibliju i ne baviš se biblijskim temama, ne znajući, navlačiš prokletstvo sebi na glavu i promovišeš jedno tako ogavno božanstvo kao što je ono što je nazvano divnim imenom Deda Mraz, ili Rusi još fine sa svojim demenim, Djed Mraz. I Ukrajinci ga tako zovu. Znate, jedno pagansko ogavno božanstvo koje, dakle, ubija decu je promovisano u nešto benigno, lepo, privlačno i fenomenalno, a moralne i duhovne posljedice tog promovisanja tog božanstva su strašne. Užasne. Jer recite mi, kako dobro može doneti bilo kome to što promoviše jedno tako ogavno božanstvo koje je lažno božanstvo, koje je lažni bog, jer on sve zna, znate, Santa Claus is coming to town. Sjećate se, otkuda Santa Claus, možda se pitate, jer su holandski iseljenici u Americi imali svetog Nikolu, Sant Niklaus, i oni su u Americi doneli tog Santa Clausa, onda su skratili to Santa Clausu, Santa Claus. I on dolazi u grad, on zna ko je bio dobar i zna ko je loš, on zna, on je Bog, znate. On je Bog, i još donosi paketiće. Baš jučer razgovaram sa mojim prijateljima, našim prijateljima u Australiji i u Novom Zelandu. Jedan mi prijatelj kaže, znaš, ti nećeš verovati koliko dolazi Božić, kaže, i ti nećeš verovati koliko to zapravo kod naše dece razvija pohlepu. Kako to pohlepu, Džone? Pa lepo, kaže, pohlepu, zato što deca sednu ispod božićnog drveta, ispod Nimrodovog falusa i onda otvore jedan poklon, vidi, dobro, to je u jednom poklonu, otvore drugu kutiju, vidi, ovo je, jer oni očekuju nešto da dobiju što su želeli, znate, specijalno za Božić, i sad će, očekuje će to biti u nekom od tih, i dok ne dođe do tog paketa, sve ostalo nebitno. I onda kaže, znaš, kaže, soba je, kaže, cela puna, tako kaže, puna, kaže, igračaka, neupotrebljenih, a deca su nezadovoljna i šta li. Onda mi daje primjer iz svoje porodice. Moj šurak, daje mi primjer svoj. Znaš, moj šurak ima dve kćeri i kaže on, kaže, kad god je, kaže Božić, on njima,
uvek ima poseban poklon za obe kćeri i naravno uvek kako se otvara poklon, uvek naglasi da je to poklon od tate i uvek naglasi da je to nešto najskuplje i najbolje što se nalazi na tržištu u tom času i kaže, onda kaže, zamisli, kaže, šta se razvija kod te dece, šta kaže, može se razvija nego pohlepa. I dao mi je još primjera iz svoje porodice, iz svoje nacije. Pa eto vam. Pa vi razmišljajte, nacijo moja draga, koja deci, tokom godine, deca su vam u vrtićima, tako je ustrojen sistem, naravno, roditelji moraju da rade, tokom godine deci ne posvećujete ne znam koliko pažnje, jer tata mora da ide u kladionicu, da, to nam je još jedan sunovrat. Ja ne znam da li ima nacija na svetu, na kugli zemaljskoj, možda jedino Brazil, koji ima više kladionica od ove naše nacije. Ja se sjećam koliko sam bio očajan kada se zatvorila, mislim da su prodavali obuću, sportsku opremu, rekao, šta li će tu sad biti, ma ne prođe dva, tri meseca, kad evo je kladionica, ni pet, ni šest, pa rekao, pa pre tri meseca tamo u centralnoj ulici u gradu otvorila se kladionica, treba nam valjda još jedna. Pa koliko treba na 100.000 stanovnika, vi meni recite, kladionica, da bi nacija bila srećna i, jel, tata će da dreždi u kladionici, jer tata treba da izdržava porodicu, pa će da gleda, naravno imate ove koji imaju sigurne tikete, jel te, koji sigurno znaju, to na Facebooku se stalno promovišu, pazite sunovrat jedne nacije. Znači, mi nemamo štošta što bi trebalo da ima normalan civilizovan svet. Kad odete u inostranstvo i vidite šta sve ima od robe i kakav je sve izbor kvalitetnih stvari, odeće, obuće, hrane, čega god hoćete, čokolada na kraju krajeva, pošto neki od nas volimo čokoladu, pogotovo jesti, šta ćemo, volimo ono sa lešnicima, pa ove švajcarske čokolade, kad vi probate švajcarsku čokoladu, nemačku, vi vidite i našeg Galeba, vi vidite drastične razlike, jel te? Znači, umjesto to da imamo i da ajde to, pa ajde, imamo šta deci da kupimo kvalitetno, pa makar i da je slatkiš, nema veze, ne, tata će da sedi u kladionici i da igra na sigurne etikete i šta ja znam, mama mora da radi i tako dalje, znači decu ne, ali onda ćemo kad dolaze Božić, nova godina, Božić i ne znam, i eventualno Uskrs, evo da ćemo deci kupimo poklone. Što ne kupismo deci, što ne odredite ono što je radila moja tetka, recimo, sa svojim sinovima, ona bi svakog petka uveče kupila neku sitnicu, napravila bi posebno jelo za oba sina i za sve goste, znači uključujući i mene kao njenog nećaka, i kupila bi svima nama neku sitnicu, znate, neku sveščicu, nešto tako što bi bilo zanimljivo, čisto da učini petak veče posebnim, da usadi svoj deci u glavu, da je petak veče posebno vreme odmora, vreme kad treba se radujemo, i tada bi im kupovala poklone, nikad im nije kupovala poklone ove paganske praznike. Evo vidite, recimo jedna lepa ideja. Hoćete i vi? Ne, a vi ćete kupujete deci poklone zato što je to lepo da im ne ugrozite detinjstvo, iako je Bog protiv toga. Zamislite Isusa Hrista koji bi sebi na dan rođenja kupovao samo sebi poklon, mislim, to bi bilo, je li to logično? Naravno da nije. Ali naravno svaki navodni Hristov dan rođenja vi deco basipate poklonima i čime šaljete vrlo pogrešnu poruku, ali dobro, o tome će razmišljajte sami. I šta se onda dešava? Što im u petak večer i u subotu nemate neki adekvatan poklon da deca osete da je subota drugačije? Zašto je Bog uredio Sveti Sabor? Zašto se mi svi radujemo Svetom Saboru kada dolazi svakog sedmog dana? Zato što je to posebno vreme. Vreme kad se na kraju krajeva vidimo, kada poklonimo jedni drugima i pažnju i vreme i pozitivnu energiju i šta god hoćete. A mislio sam možda i da vam ovo kaže, setio sam se ove sedmice, kada ste kod toga, šta proizvodi laž kod te dece? Sutra kad im budete pričali o Bogu, neće vam verovati, jer ih lažete danas od Deda Mrazu. A hoću ovo da mi ispričam, ovo je opet moje lično iskustvo. Moje lično iskustvo koje je vratno iskustvo mase drugih i koje je tragično. U tom iskustvu uključeni su tata, mama i baka. Baka je tu, mamina mama je bila tu i tako, i sad mi smo, brat i ja smo izašli na sankanje, bilo je lepo vreme, izašli smo na sankanje, mi smo se vratili i naravno moj otac je bio majstor da majstor izmišljanja, izmišljotina, i moj otac je tako jao, kaže, eto dok ste vi bili, kaže, napolju, evo stigao je Deda Mraz, ušao je kroz prozor, mi smo bili inače na drugom spratu u stambenoj zgradi, čudili smo se i brati, ja kako i ne vide smo to, te sanke Deda Mraza koje preko brda jezde tako brzo, kako mi ne vide smo i te irvase i te sanke da su ušli kroz prozor, ali eto nismo videli.
Eto, on je donao i evo, donao među vremenu, donao je poklone Deda Mraz. Da, pa ne, to je strašno, pa vi ste dete, vi sad imate oca kao autoritet i vi naravno tome verujete. Šta drugo da radite? Mada vas laže, laže vas masno. Ne daj Bože da ste vi lagali njega tako masno, bili biste u masnicama od toga, jer u ono vreme se moglo, moglo se deca da imaju svoje vaspitne disciplinske mere, a ovo sada vreme kako je krenulo, uskoro ćemo imati da deca vladaju, pa i vlade već nama. Ja kad je čovjeka kurliču na ulici zato što im nešto nije kupljeno, Bože, sačuvaj da meni to, meni da je to palo na pamet. Ja ne znam da bi živ bio. I mnogim od vas koji ste stariji. Danas ne smijete da ih taknete. To je zlostavljanje dece. Pa ste, postoji razlika između zlostavljanja. Ja razumem da ima kretena, idiota, skotova koji zlostavljaju decu i žene i koje treba ukloniti iz ovoga društva i staviti za rešetaka dok se eventualno ne poprave. Ja to razumem, ali to je jedna stvar. A jedno je kada vi morate primenite disciplinsku meru zato što nema ništa drugo što će da funkcioniše. Šta mi čitamo ovde kod Jeremije sve vreme i čitat ćemo sada 29. glavu uskoro i opet moram da vas unapred upozorim, ponavlja se mnogo toga, jer Jeremija kaže poslanica zarobljenicima. Znači oni koji su već bili zarobljeni i već otišli u ropstvo, sada njima on šalje poslanicu, odnosno pismo, u kojem im objašnjava, za slučaj da nisu čuli možda njega lično, objašnjava im zašto su dopali ropstva. I ponavlja sve ono što smo mi već čitali u prethodnim poglavljima. I nemoj da se sekirate zbog ponavljanja. Ponavljanje je majka učenja. I znate, imali smo mi među nama pojedince koji su umeli da zakukaju kako su već čuli ovo. I oni su već čuli i zašto se ja ponavljam. Pa ponavljam se zato što ponavlja se i Biblija. Zato što su i proroci ponavljali. Ponavlja se zato što tako jednostavno je ponavljanje. Bog očigledno vidi da je ponavljanje očigledno majka učenja, pa dobro je. Tako da ponavljat ćemo se, nije nama ništa strašno. Ponavljat ćemo se i danas, dakle, 29. glava, jer je to pismo o zarobljenicima gde se ponavlja prorok Jeremija sve što je rekao u prethodnim poglavljima. Ali da se vratim na priču, pogubnost, onda sad vidite, tata vam je rekao da je Deda Mraz bio, naravno mama je sva srećna, sa osmehom na licu, jel te mama to podržava. I sad, ja sećam se pitao bakom, ja sam baku strašno to volao. I naravno koga ćete, nego sećam se i kad smo imali kao deca, pa onda ide onako sastav u školi tople ruke moje bake. Tople ruke moje bake koja je znala pravi urmašice kao niko i koja je bila i sjajna kuvarica i bila je profesorka srpskog jezika. Nemački je uspela da natuca jer je svojevremeno posle rata u rekordnom roku završila književnost jugoslovenskih naroda i narodnosti i nemački jezik. Kako je nemački, i sa ruskim pričala mi kako je polagala ruski, umirao sam od smeha, kako je polagala i ruski jezik, ali nemački je nekako, nemački, kako je uspela nemački da savlada, to samo ona zna. I umjela je, sjeća se kad idu oni ratni filmovi, pa su tu nemački mrski okupator, uspevala je onako da slabo je videla, ali načulji uši, pa mi kaže otprilike šta nemački okupator komunicira jedan sa drugim. I sad ja pitam ja baku, koga ćete tople ruke vaše bake, jel te verujete i baki, jel? I pitam baku, baku pa rekao, jesi ga ti videla, jel te famoznog Deda Mraz? Pa ne, baka se sad izvlači, naravno da ga nije videla. Sad baka ide taktika izvlačenja, znate? Što ćete svi, vjerojatno kao deca ste svi imali prilike da iskusite na neki način. Baka se izvlači. Pa ne, ja sam, kaže, u tom času, kako ona rekla, ja sam, kaže, bila u kuhinji, valjda. U kuhinji sam ja bila i nisam ga, kaže, videla. On je, kaže, ali čula sam posle da je, čula sam kao da nešto razgovara sa tatom, jeli, ali on je, dok sam ja došla do sobe, on je nestao već. Znači, sanke Deda Mraza koje preko brda jezde, su nestale tako brzo, magičnom brzinom. I sad šta ćete, baka je rekla da je zaista bio, čula ga je. I vi sad kao dete sve to verujete. Pa ćete gorko da se razočarate kasnije kad shvatite da je sve to bila laž. Znači, nas kao decu će da kažnjavaju za svaku laž i najmanju, a to što oni masno lažu i to što vi sada, moja generacija i ostale generacije, masno lažete svoju decu, ne vidite, vi u tome ne vidite ništa loše. Vi mislite da to je tako divno. Šta je divno u laži, molim vas? Laž je jedan od grehova. Neki ćeš i smrtnih grehova. Svaki greh je smrtan u Bibliji. Jer lepo kaže u Jovanovoj poslanici 1. 3. glava 4. da je
svako bezakonje, jel te, svako bezakonje kršenje Božjih zakona, a u Rimljanima lijepo kaže da je plata za svaki greh smrt. I to ona duhovna smrt iz koje nema više života. Ali vi to ne znate jer vi to ne povezujete, jer mi smo jedna biblijski nepismena nacija koju Biblija interesuje kao preklanski sneg, koji je pokrio brda preko kojih sanke Deda Mraza su opet, jel te, brzo letele. I strašno mi kad slušam tu pesmicu, deca to pevaju zaista verujući da sanke nekog Deda Mraza, u stvari Boga Hronosa, jezde i još požuruj, daj što brže dođite sa tim. Mislim, to su strašne stvari. Takve laži su pogubne za mentalni sklop, svaka laž je pogubna za mentalni sklop deteta. A to što decu niste naučili nekim stvarima, ko su im rođaci, na primjer, evo i danas smo doživjeli, čuli mi ovdje okupljeni, sada svi okupljeni, dva čovjeka koje imaju svoje pretke iz određenog sela, otkriće da su rođaci, i to ne baš tako daleki rođaci, nego poprilično bliski rođaci. To što decu niste naučili da traže svoje rođake, da znaju ko su i čiji su, nema veze. Bito da jezde sanke Deda Mraza. To što ih zanemarujete jer sedite u kladionicama ili igrate preferanse i ostale kartaške igre, mislim na muškarce pretežno, i to što žene moraju da rade, i što decu zanemarujete ili im tutnete kako se zove, tablet, da bulje u crtane filmove, što i nije tako loše naučiti engleski jezik, ali sve jedno, to što ih zanemarujete, pa im onda na paganske praznike ode napad ih obasipate ljubavlju, dajući im poklone baš tad, baš u te dane, to nema veze. Vi uopšte ne povezujete, nacijo moja, gdje je vama logika zdravog razuma, vi uopšte ne povezujete šta radite. To što kitite jelko, odnosno Nimrodov falus, i navikavate djecu da to treba da rade svake zime, vi ne vidite ništa, vi vidite šta je pogrešno u tome. Vi djecu navodite da obožavaju Nimrodov falus. I onda se pitate, pa zašto je Bog zabranio u Bibliji nešto tako lepo? Pa nije lepo, da je lepo, Bog bi rekao, radi ono što je lepo. Bog nam je zapovedio u poslanici Filipanima, vi koji znate Bibliju dovoljno, da mislimo o svemu što je plemenito, svemu što je divno, svemu što je dobro, da o tome mislimo, govorimo i da to radimo, jel tako? Da je kićenje jedne zimzelene jelke, zimzelene drveta, koje je simbol zapravo u paganštini, simbol je večnosti, jer zimzeleno drvo nikada ne žuti, pa čak ni u jesen, ni u zimu, da je to nešto divno, Bog bi rekao samo napred. Da su divni običaji Halloweena ili ti noći veštica, jer reč Halloween nešto znači sasvim drugo, znači svi sveti, sve sveto. To vam je kombinacija engleskih reči, jednakovanica. Mi ne možemo da napravimo na našem jeziku. Na našem jeziku taj se dan zove prosto kao što su ga zvali uvijek na španskom La Noche de Brujas, noć veštica. Da je to tako lepo i divno, Bog bi rekao radite to. Da je to tako lepo i divno, Bog bi rekao idite, jeli tamo, pravite one poklade, izrezujte ove bundeve i pravite od njih skaredne likove. I moram da vam kažem, pošto sam ja i književnik, ja se užasavam, srž jednog naroda je njegov jezik, ja se užasavam šta smo mi uradili s našim jezikom. Ja se užasavam. I još se više užasavam kad onda čujem kako je rečnik Matice Srpske dopušta, znači nešto što je postalo moda, sad je to dopustivo. Izvinite, molim vas, recite mi što reč screening znači na srpskom jeziku. Ajde, dajte mi screening. Kad smo ga mi imali, kad sam čuo pre neku godinu na nacionalnom radiju, vesti one u 12, screening, pristupanje Evropske unije, pa screening, kad izgovori screening reč radio voditelj, ja se naježih. Rekao, i tad sam i bio napisao, čini mi se na Facebooku, rekao, ovo su poslednja vremena. Kad smo mi došli do screeninga. Pa kad slušate ove medicinske radnike, kad počnu sa skopinzima, skrininzima i tim svim tuđicama, to je strašno. Ali pogledajte i običan, pre neki, pade mi to na pamet, oprostite, možda sam ja istraumiran suviše nekim stvarima, ali jesam. Kad nešto treba, molim vas, drži se prozor na kipu, pazite vi taj izraz. I kad nešto treba da se iskipa, to sam čuo među mojim sugrađanima. Čekajte ljudi, o čemu mi pričamo? Mislim, a ja vam pričam o sunovratu nacije, pa o sunovratu jezika. Nije nam dosta što imamo već toliko turcizama, od čaršava pa nadalje plahte, od uzgleda budi rečeno slovenska reč, za vas koji ne znate, kao što je učinkovitost, za koju kažete da to je hrvatska reč, ne, to je slovenska reč.
učiniti, pa kad je nešto učinkovito, delotvorno, odlično, to je naša reč. Uzeli smo sve rimske nazive za mesece. Januar, januar od Boga Janusa, ko ne zna šta je Bog Janus, idi tamo, brate, googla, neću ne ti pričam šta je Bog Janus. Februar dolazi od februara, dolazi od, to su one, to su remeni životinja koje su se koristile, zamislite za koji praznik, za dan zaljubljenih, jao kako je to divno, srce i dan zaljubljenih, to što to zapravo je simbol jednog incesta odvratnog koji je Nimrod imao sa svojom mankom Semiramidom, nema veze, to niste rekli deci. Dobro, to niste mogli ni da znate, to se nije znalo do juče. Dok ne poče da se propoveda evanđelje na srpskom jeziku, te stvari se nisu znali. Ali sad se znaju. I nemate više ljudi bre izgovor. Osim da sebi navlačite prokletstvo i da kažete sutra nismo verovali. To možete. Da nismo znali, nema više niko izgovora. Znate, Bog ne gleda nikada vreme neznanja. A kad otkrije nešto pa se zna, onda čovjek postaje odgovoran za ono što zna, a ne za ono što ne zna. Za ono što ne zna naučit će kad tad. Kad dođe možda vreme. A za ono što zna, jezik smo upropastili. Svoj materni jezik smo upropastili. Bog se psuje. Treća Božja zapovest zabranjuje da se uzima čak i Božje ime uzalud. To kad ljudi vrište. Bože. Jao Bože, šta smo mi izgrešili. Ili se nešto strašno desi. I onda samo čujete ljudi izgovori reč Bože. Šta ima Bog sa tim? Ja sećam moja baka Strina je umjela da vikne. Isuse! A pokojni 93 bi samo onako u šali, pošto bi to bilo simpatično, bi reknuo, majko Bože, i ja bi tad prasnuo u smeh, naravno, jer je to bilo simpatično, ali Hrvati su imali, recimo, to vidite u onom filmu Braća po materi, imali su hvaljen Isus, ako se sjećate u jednoj sceni da to kaže, čini mi se pokojna Mira Furlan. Hvaljen Isus, pazite, to je jedini slovenski narod, ako ja znam, ili južnoslovenski narod, gde ste imali pozdrav hvaljen Isus, a ne hvaljen svetac ovaj ili ono, nego hvaljen Isus, zanimljivo. Isus koji je u Bibliji, naravno, kao što znamo, jedini posljednji nas i Boga. No da se vratim prvo na jezik. Sećam se rođak jedan mi, kao je pre nekoliko meseci. Pošto se u mom gradu Bog se psuje i to Bog te i tako dalje. Baka mu je rekla Bog te ne je i tako dalje, pazite. Kaže, se ono zbunjen, kaže, ni, ja rekao, da sam ja to dobro čuo, rekao, učinilo mi se možda, i kaže, pa je pitao da ponovi, i onda je čuo dobro, vidite. Znate vi takav, znate vi uzimati Boga uzaludno na takav jedan skaredan način. Prema tome da bome, jeste ikada pomislili šta je da bome? To je da Bog me. Pa sad tri tačke, sad šta su te tri tačke, ne znam. Pošto ovi naši sunarodnici na severu imaju Bog te mazo izreku i to tako koriste obila, to Bog te maznu, zamislite. Znači, ja sad pričam nekome i kažem mu, ej čovječe, Bog te maznu, možete misliti strahote. Jer vi shvatate šta mi radimo jednim drugima. I koliko smo mi kao nacija se udaljali od Boga. Znam, nismo ni počeli, čitamo 29. poglavlje, nema veze, čitat ćemo ga. Ali vam pričam u Jeremiji, pričam jer izlačim paralele sa tim društvom. Sve se to isto radili oni. I još se pitali, a šta smo mi sad tu Bogu tako strašno uradili? Pa kako nećeš? Znači, da Bog me, molim vas, hoćete budete pravi hrišćani, izbacujete da Bog me, ne postoji da Bog me više u našem rečniku. To je uzimanje opet Boga, Božeg imena. Uzelo je to da Bog me, a sad šta? Bog me blagoslovi, ajde, kad bi se to i reklo, pa još nek. Jeste vi kada čuli da iko blagoslovljava uz pomoć Boga, možda neki vernici, tu i tamo protestanti eventualno, ili drugi vernici, možda i pravoslavni, katolički, ne znam, ali Bog me šta? Da Bog me, ajde, da je to nešto, da Bog me blagoslovi, pa još nekako, ne. Mi imamo izraz Bog te maznu, Bog me maznu, strašno. Znači, mi prizivamo Boga da nas mažnjava, odnosno da nas urniše. I onda se čudimo, a šta smo mi to Bogu zgrešili? Pa, upitajmo se. Znači, naš jezik je pun tih paganština, pun nekih izraza, pun psovki u kojima se ni Bog ne štedi. Čujem na Kosovu i Metohiji, znam prijatelj koji je dande poreklom, čuo svog dedu kad poče da psuje nešto, ne pođe kako treba sa kolima, kole, volovi vuku kola, nešto, to se psuje, kaže, nećeš verovati, to se psuje i slava, i svetac, i krv Hristova. Pazite vi krv Hristovu da neko psuje, ljudi dragi.
Pa šta je Hristova žrtva? Žrtva koju je on podno za sve nas da bismo mogli da živimo ovako grešni. I da živimo i sad da bismo još živjeli i večno i očistili svi živjeli večno. Znači njegova neka vrhunska žrtva. Sad zamislite da neko psuje krv Hristovu. Ja sam se naježio kad sam to čuo. Nisam čuo to svojim ušima. Ali ja vam pričam iz realnih, pričam, znači svjedočanstva živih ljudi, naših sunarodnika. A ovo za da nam razda, ja sam kao dete sam preživao. I dan danas imam, evo vidite, u neku vrstu traume od toga. Ja sam verovao sam tati, verovao sam i baki. I mami. To su za mene bili autoriteti, jel te? I lepa, eto kako je to lepa priča. On je došao svojim sankama kroz prostor, ma stvar. Znači vi jednu izmišljenu ličnost, koja zapravo nije ni ličnost, nego je zapravo jedno ogavno, strašno, zlokobno božanstvo, namećete deci da u to veruju, ubeđujete ih da je to istina, gurate ih u naručje takvom i u krila takvom jednom zlokobnom božanstvu, koje je zapravo smrt za decu, a ne život. I vi se onda pitate, jao, što li su nam deca sad uznemirena? Jao, da ih nosimo, da im se saliva strava i tako da, kako bre strava? Pa vi ste krivi za to. Vi lažete decu, a plata za greh je smrt. Ubijate decu mentalno i duhovno time što ih lažete. I onda se još pitate, a što li su nam sada deca? Što li sutra dete neće vjerovati u Boga? Zašto? Zašto bi vam vjerovalo da postoji Bog? Kad ste ga ubeđivali da postoji Deda Mraz koji će otkriti katar da ne postoji. Krah nacije, prijatelji i rođaci. Boli me to, ali vam pričam. Krah nacije. Da povezujete zajedno sve što čitam u proroku Jeremiji. To je vreme u starom zavetu, jeste judejsko društvo u pitanju, ali sve jedno. Pogledajte, izvlačite paralele. Šta se razlikuje za nas? Pogledajte pre neki dan. Opet sam, pričao sam o astrologiji. Pre neki dan. Analiza, šta li je u horoskopu selektor naše nacionalne reprezentacije, da li zvezde, hoće li zvezde da otkriju, da li ćemo mi dobiti utakmicu protiv Švajcarske. Ne znam šta su zvezde kome otkrile, kao što vidite nismo dobili. Još jedan naš krah. Znate, upiše u Bibliju u poslovicama Solomonovim da pred propast ide ponos. Prvo smo se junačili na Brazil, pa sećate se kako smo prošli s Brazilom, pa smo se onda tešili, dobro, dobit ćemo Kamerun, izgubi smo i od Afrike, pa smo se tešili, dobro, imamo poslednju šansu, sad ćemo Švajcarsku da, evo šta smo doživjeli. Da nam go, između ostalog, da nećemo spominjati ime i prezime. Ali vi izvlačite, pošto samo od jedan put nacionalna pripadnost je postala jako bitna posle raspada Jugoslavije, ne znam samo zašto je to jako bitno, ali je jako bitno nekim ljudima, a vi se setite, ko nam je između ostalog, koja nacionalnost nam je dala go. Eto, da nas da nam bude, imamo onako poniženje do kraja. A naša srpska reprezentacija, svi smo je uzgledno jedan Vlah je, kao što znate, dao gol. Kao što znate, vidi se po prezimenu da je Vlah. Hajde, nemojte se izmotavamo, ovdje su se mešali narodi, ovdje svašta, kad pogledate prezime koje sadrži u sebi ime Vlah, da znate čijeg ste porekli. To je posjeća, sad malo da vam ubacim opet, iz realnih, opet vam dajem sad realnu stvar, neću reći koja je osoba u pitanju, pošto je sa mnom u srostu, da ne ispane na nekoga promovišem, ali svoje vremeno kada je Srpska radikalna stranka, izvinite, ne zagovaram politiku, dajem vam primjer iz života, kada je Srpska radikalna stranka dobila svoje prve izbore u opštini Rakovica u Beogradu, sprovali su odmah po školama anketu koje nacionalnosti i veroispovesti. Jel te, verovatno da bi očistili etnički, pretpostavljam taj prostor. Jedna se samo osoba u osnovnoj školi koju sam i ja pohađao, inače, jedna se samo osoba usudila da napiše da je protestant. Samo jedna osoba. Onda je došlo iz opštine, povučeno tri puta crvenom olovkom, ja pa onda direktor molio tu osobu, ajde molim te nemoj uradi, a osoba je rekla, ne, ona je lepo uzela, pa još jedan put, tri puta podvukla protestant. Svi su ispali Srbi i svi su pravoslavci, vidite. To je ono što smo čitali u Jeremiji, kako se narod očas posla, kako se narod premunta, jel te, kako preleti na jednu ili drugu stranu. Svi osim te jedne osobe. Kažem, neću reći koje, pošto sam s njom u srostu. Protestant, eto. Jedina koja su, a ja znam u toj školi, jer znam ko su bili razredne starešine, učitelji i tako dalje, ja znam da u toj školi bilo, mislim, možete misliti, evo, možda ovo previše lično, ali nema veze, kada, da li vama prezime Bogner zvuči kao srpsko-pravoslavno Bogner prezime? Ajde, svi vi koji živite u Vojvodini vrlo dobro znate,
po svojim komšijama i tako dalje, koja nacionalnost nosi prezime Bogner. Za vas koji ne znate, u ostalim delovima zemlje, to je mađarsko prezime. I jeste, imamo među Mađarima protestanata, imamo kalvinista, ali većina Mađara koji žive u Srbiji jesu katolici. Međutim, ne, po anketi u toj datoj osnovnoj školi svi su bili Srbi i svi su bili pravoslavci. Vidite kako se narod, e, tako će sutra isto kad se pojavi ovaj evropski diktator kojeg očekujemo, vrlo lako da se premunta u ekumenizam naš narod, a zarad, kako to vole na moj drugu da kaže, kad šuškaju ovaj novčanice, to je mu da kaže za jednog stanodavca, to je mu da kaže, šuškaće njemu novčanice, pa će onda da biti miran, kad zašuškaju novčanice, da vidite kako će naš narod da se premunta lako, da zaboravi svoju veru i religiju. Kažem, samo jedna osoba je usudila se da stavi protestant. Samo jedna osoba. Uzgleda nije bio muškarac, bila je žena. Hajde, čisto i to da znate. Hoćete i vi tako, koji znate bilo šta o Bibliji, kada se pojavi i kada pritisak postane još jači, a postaće, kada se pojavi Karl Theodor zu Gutenberg ili kogod već, kao evropski diktator, hoćete i vi da se pravite da ne znate ništa iz Biblije, da ste vi ekumenisti, da vi obožavate evropskog lidera, pa bit će obožavan, pišem lepo, ljudi moji, otkrivenju, koliko smo puta čitali 13. glavu otkrivenju, da sav svet se zadivio i obožavao tu zver kao Boga i rekao još ko može ratovati s njom, znači da će da to bude moćan politički vojni lider koji će stajati na čelu moćne vojne formacije. I zašto vam, kad vam tupim o tome da Evropa stvara svoju vojsku, pa ne tupim vam ja zato što ja to volim ili što hoću da vas prepadam, nego zato što je ta vojska zapravo upravo začetak te velike vojne sile na kojoj čini će čelo da stoji evropski diktator. Pričamo o sunovratu. Spomenuh i sport. Sport, ajde, čujte, jel mislite da je pogrešno da se pomolite da nacionalni tim možda pobedi? Mislite da je to pogrešno? Ne bih rekao da je pogrešno, to bi bilo pogrešno. Mislim, da, naravno, bilo bi divno da se molimo da se taj nacionalni tim pokaje i sve, ali dobro, znamo da je pokajanje nešto što Bog dodeljuje kome on hoće, ali recimo, u sportskim igrama da se pomole da nacionalni tim bude dostojanstven, da ovo, da ono, da bude dostojanstveno da igra i da pobedi. Mislim da je to pogrešno pomoliti, nije, ne vjerujem da je to pogrešno, ne vidim zašto bi bilo pogrešno. Pošto smo mi, kad vidimo kad svi naši igrači izlaze na teren, svaki se prekrsti, ako ste primetili. Ili skoro svaki. Znači, eto, imaju neku veru u Boga, jel te? Kakvu takvu, ali imaju neku veru u Boga. A naš narod, naši dragi navijači, jesmo čuli pomozi Bože, imamo himna, nam je fenomenalna. Jeste vi shvatili? Ali vi shvatate da naša himna molitva Bogu? Ti što spase od propasti do sad nas, čuji od sad naše glase. Šta je to? Je li to molitva Bogu? Jeste. Imamo divnu himnu. Ne kažem, ima i drugih pesama koje su odlične, bili kandidati za himnu. Dobar deo naroda misli da Vostani Serbije je zapravo prava himna. Nemam ništa protiv ni nje, to je predivna pesma isto. Isto koja opet slavi neku vrstu obnove nacionalne reforme, obnove, ponovog uzdignuća od propasti, ali mi imamo himnu i molitvu Bogu u himni i toliko. A onda imamo ove što vole, ove bukače razne, koji vole, idemo, gazimo i tako dalje, i sad je to bilo, jel, sa Brazilom, tako je, idemo, gazimo, evo sad sa kamerom, idemo, gazimo, koga mi to gazimo, šta mi to gazimo? Svi oni pogaziše naš nacionalni ponos. Mi smo valjda mislili da smo neka fudbalska sila, super sila, evo sad, danas verovatno gorke suze se rone svuda po celoj zemlji, jer smo izgubili od svih i sad ćemo se vratiti kući bez ičega sa tog istog mundijala. Ali to vam je taj mentalitet, idemo gazimo, koga gazimo, zašto da gazimo? U redu je da pobedimo i da želimo pobedimo, ali zašto da gazimo bilo koga? Idemo, malte ne idemo kao idemo svi u napad, dajmo nam dobro napad, ako je sportski napad i razumem, ali zašto da gazimo, zašto se tako junačimo i ponosimo? Pogledajte muziku koju sluša vaša deca koja slušaju.
ako ima vas odrasli koje čujete. Pogledajte ove, moram i na to da se ostrem, ja se izvinjam, što kažem, možda digresije pravim, vi možda mislite te digresije nemaju veze sa mozgom, i imaju veze sa mozgom, jer kada pogledate kakvu muziku sluša danas omladina, prvo kako ste muziku vi slušali pre vaše dece, jer ste imali razne DJ-eve s raznim vrlo koloritnim imenima i vrlo imenima svakakvim, jel tako? Jednog od tih DJ-eva, jedan moj rođak ovde, svojom u Gradskom kulturnom centru, se s njim ušao u raspravu. Šta kaže, pevaš ovde, kaže, deci, nemoj da koristite drogu, ti se, kaže, razbijaš od droge, ti si narkoman. Jedan od ranije poznatih DJ-eva, pa smo na nacionalnom radiju prošle godine imali Enciklopediju, gde je bila, gde smo bili edukovani o repu i repu i, kako se zvaš onaj drugi, i hip-hopu, da. Ja lično nemam ništa protiv bilo kog muzičkog pravca, ako je on pristojan i normalan. I niko to nema. Ali molim vas, kad vi slušate te stare rap stvari, tu se zagovara kriminal, tu se zagovara droga, tu se zagovara mržnja prema policiji, znači samim tim mržnja prema svojoj državi, policija je državni organ narode. Znači, to se zagovara i niko o tome ništa ne govori. Pričamo o nasilju prema ženama, pričamo o nasilju. To što je o nasilju u muzici koje se promoviše, to niko ništa. I sad su ti neki stari reperi koje su slušale generacije 70-ih i tako dalje, ti su sad stari reperi malo u penziji, znate, nemaju sve. Imali su vrlo kolorite nazive. Znate, kada uzmete Mickey Mouse, to je jedan lik iz Disneyevih priča s kojim smo mi, neki od nas kao deca, rasli kao, znate, ono, lik. Pozitivan lik i tako. Čovjek uzme pa napravi sebi nik ili ti nadimak u kojem nije Mickey Mouse, nego je Krimi Mouse. I tako da je to strašno. Pa onda sad imate ove novije generacije repera i hip-hopera sa tako vrlo koloritim opet nadimcima. Pljugice, mugice, mamugice, čamugice i šta ja znam šta sve ne još. A turbo folk također prati sa svojim snekijima, mekijima i tako dalje. Znači imamo paralelnu debilizaciju nacije. To je ono čime naša deca pune svoj mozak. Prodaj majko konja ko čijaša, kad se nisam onesvestio, kada prepun omladine Gradski kulturni centar, jesen je, počinje školska godina, prepun omladine, to uzavrelo, ljudi moji, kad poče ta pesma, pa kao da je počela himna nacionalna, strašno. Eto šta slušaju naša omladine, čime pune glavu. Ako ba jagi hip-hop i rap, oni to rade, pa ne, oni to pevaju protiv, znate. Kako protiv kada u svakoj od tih pesama vi slušate promociju toga. Šta je to protiv? Kad bi ja vama sad govorio, nemojte idete gledate porno priču koja će se početi od 8. decembra u našim bioskopima, a ja ću prvi da stanem u red i idem da je gledam. Mislim, koje su to nebuloze. Tako da imamo sada mlađu ekipu koja nastavlja, znate, ono, droga, sve lake žene, šta ću kad imam srpske gene, ja sam faca otprilike. Treba da i drugi me zavedu što imam srpske gene. Pa čekajte ljudi, je li moguće da u srpskim genima samo imamo težnju za lakim ženama, težnju za kurvanjem, drugim rečima, za žderanjem, pijančenjem i tako dalje. I drogiranjem. Jesu to srpski geni? Blago nam, ako nam je to, ali to se promoviše kroz hip-hop i rap kulturu. Eto. I to slušaju vaša deca. Koju niko ne kaže, nijedan autoritet, od političkog do verskog, niko ne kaže, deco, šta radite, punite glavu. Punite glavu džubretom, kad džubre ulazi unutra, šta može, kad je input džubre, šta može da bude output? Evo da upotrebim i ovo što i ovi iz IT sektora će odlično razumeti. Kad je input džubre ili virus, šta će biti output? Džubre takođe. Seća se mog profesora istorije, Michaela Cartera, neki je blagosloven, eno ga je sada, putuje polako po svojoj zemlji i voli mačke, ima nekog mačka koji stalno nosi sa sobom, on je bio, to je bio najbolji profesor istorije kog sam imao, fenomenalan čovjek, kako on umeo istoriju da oživi, da učini interesantnom, mene, čak je mene zarazio, mene koji nisam htio da se istorijom bavim, pošto je puna falsifikata i crkvena, istorija je sekularna, nisam htio, ali čovjek je mene zarazio da sam ja, eto, maltene istorije mi postade hobi. I dan danas sam mu zahvalan na svemu onom što sam od njega mogu da naučim. On je taj koji je to rekao, seća se to, dobro se sećam na jednom času. Spominjao je televiziju, neke gluposti na američkoj televiziji, gnušao se te televizije. Seća se kako mi je jednom zavapio, ima je kćerkicu, tada je moja kćerka bila mala, strašno je volio tome, ona mu je bila ceo svet. Uzmano čovjek je bio vrlo svestran, bio je takođe i trener košarke. Zato su ga ljudi, mnogi su ga zvali coach, zapravo.
ili ti treneru, i ovo je bio i ostao fenomenalan čovjek. I sećam se, jao, kaže moja kćerkica, kaže, tata, ovo mora da je istina, bilo je na televiziji. A on ovako razrogači oči, čekaj, kćeri, stani, bilo je na televiziji, zamislite. Čekaj, kćeri, njemu nešto porazgovaramo ti i ja. Nije to što ti sve servira na televiziji istina, kćeri, shvati, to je propaganda i tako dalje. Kad ste vi poslednji put sjeli sa svojom decom da im kažete da svašta što slušaju na televiziji je propaganda i da nije istina, da je hip-hop i rap kojima se drogiraju također gadost. Kad ste vi to uradili poslednji put? Pa niste, vjerovatno, jer se masa vas je slušala u svoje vreme enciklopedije, da to tako nazovem, i dobroveče, dame i gospodo, i ne znam, ja, i to legenda, kreće se neka, o, legendo, legende, bogovi, jel te, ljudi koji ste promovisali u bogovi, pa ne mislite li da su to lažni bogovi? Kao i ovi futbaleri, kaže, idoli nacije, imali smo i grupu idoli, pa idoli, šta je idol? Pa pogledajte samo idolopoklonstvo. Prvo što je Bog zabranio u svojih 10 zapovesti je pravljenje idola od bilo čega i bilo koga na zemlji. Ali vi ste od fudbalskih zvezda masa vas napravili ste idole. Od svojih, ima jedan izraz gilulim na hebrejskom jeziku, to su vam okrugli idoli koji lete. To podsjeća vas na šta? Pa na ovemu, na loptu. Na loptu fudbalsku, to još kako podsjeća, mada može biti bilo koja druga lopta. Vi ste od košarkaša, od fudbalera napravili idole. Od raznih svojih muzičkih preferencija vi napraviste idole. Promovisali ste dobili smo i majku nacije, blago nam. Tako da imamo napored od turbo folk i hip hop i rap i druge. Vidite, pokojni, znao sam pokojnog Kornelija Batu Kovača lično, imamo njega, njegovom rukom ispisanu njegovu semplovanu mesečinu, videli ste vi koji ste dolazili to kod mene, to mi je sada danas draga uspomena, jer sam bio kod njega u studiju i želao sam taj album koji se nije mogo naći. On je napisao onu lepu pesmu, Moja generacija, on je inače rođen 42. godine, bio je protiran iz Niša jer je njegov otac bio Mađar, pa je morao da ide u svoju domicilnu zemlju, a pošto je Bačka bila tada okupirana od Mađarske, a otac mu je bio poreklom iz Subotice, onda su ih protirali u Suboticu, naravno otišao u Suboticu. Bio sam u toj kući porodičnoj na poziv tog istog pokojnog, sad već Bate Kovača. Preporučio sam jednog mladog subotičkog pevača da jedan to pogleda, da ga osmotri, pošto je dečko bio sjajan i dobar. Danas mi je taj dečko i dan, danas mi je blizak prijatelj. On je napisao u pesmu Moja generacija 42. rođen, vidite, usred rata. I pesma je divna kad je slušate, nema nikakvih neke mržnje, nema nekih gadosti, nema zagovaranja ratova, klanja, idemo, gazimo, nema tih floskula gluposti, nema tog ponosa na bilo kakvog šovinističkog, nema ništa, moja generacija 42. A vi se generacije pitajte, šta vi možete kažete za svoju generaciju? Ja za moju generaciju mogu kažem da je prolupala dibidus, eto toliko, to sam već rekao i ranije. Jer je slušala također te ranije hip-hop, rap i turbo folk. Blago nam. Pa sad ne znam što vjerojatno šta svoje deci da kažu, kako da deci kažu, nema slušate te gadosti, nema slušate šmrkanje, bele linije i ostalo što vam se sve servira kroz tu pop kulturu. Jel to ima neko snaga da kaže ovoj deci? Znam da neće biti popularno, deca će da ga ismiju. Pošto kad sam video kako prodaj majko konja ko čijaša pojma, nisam znao čemu ta pesma priča, dok kasnije mi ne rekoš ovi koji su upućeni. Ali da ste vi videli kako Uzavre, moja srednjoškolska omladina, Uzavre, ljudi moji, koda je himna. Kad poskočiše na krkače devojke mladićima da bi se radovale, kad se Uzavre, ono kad započe, ja ono nisam mogao da verujem. I to u nekom turbo folk fazonu se to peva, Ja, znate šta, u moje vreme, kad sam ja bio mladić, turbo folk je bilo sramota slušati turbo folk. Ajde, tolerisala se izvorna narodna muzika, to je u redu, imate izvornu narodnu muziku, nije baš ni ona uvek najbolja, ali dobro. Izvorna se narodna tolerisala, turbo folk je bilo nešto van pameti. Nešto van pameti, međutim, ovo je prevazišlo sve, turbo folk, ja kažem, razmišljam da sam ja sada mlad, da se ja vratim u neke svoje mlade godine, i da je počela takva pesma, s tim zvucima turbo folka, mi bismo se svi okrenuli i napustili to mesto. Siguran sam. Ali evo, pogledajte, posle 20-30 godina vratismo se opet.
pričamo o sunovratu nacije i dalje. Ako se pitate o čemu pričamo i što se pričamo, pričamo o sunovratu nacije. O sunovratu nacije koja više nema moralni kompas. Crkva je nekada bila, barem za moralni kompas, tu i zadužena i umjela je da digne glas tu i tamo. Nekada, ni danas to više ne čujemo. Šta čujemo? Danas počeo božićni post, kad se posti na vodi, a kojim danima striktno na ulju, a kojim danima može i na... Može i riba da se jede. To je sad fokus, molim vas, božićnog posta. I dobro jeste, pročitam, ne mogu da grešim dušu, pročitam ove godine. Opet bitnije je očistiti svoju dušu i bitnije su vaše misli. I duhovan post je bitniji od fizičkog. Zamislite, i to se provuklo kroz naše medije ovih dana. Odlično, to je tačno. Ali nema veze što će da tokom cele godine slušamo prodaj majko konja kočijaša, gde se veliča zapravo zemunski klan, možete misliti, nešto najstrašnije. Nema veze. I nema veze što sada kad se ovom novom klanu, kad se sudi pa slušamo skandalozne izjave tih ljudi koji su počinioci zločina, koji nemaju nikakvu empatiju prema svojim žrtvama. Skandalozno je svako malo u novime suđenje. Ja čitam, naravno, ne čitam petparačku štampu, toliko čitam ovu štampu koliko mogu. Ovo, ali, suđenje, tamo i onda ide, ne znam. Izveden pred sudi, šokirane su sudije kako on nije pokazao nikakvu empatiju prema žrtvi. Ma čemu ste bre šokirane sudije, čime? Ko pokazao više empatiju prema bilo čime? Omladina nam skače i peva bre u častog zemunskog klana i vi očekujete sada da će neko da pusti. Na kraju krajeva, gde se razvio taj kriminalni klan sad koji nam se potresa? U sportskim krugovima, tamo gde idemo, gazimo, mi smo face, mi smo burazeri, mi smo face, mi smo Srbi, srpski geni, brate, sad ćemo da satremo ceo svet. E, i sad su, kako ide, teče suđenje, vidite, proces suđenja, zanimljivo, kao što su svojeno objašnjavali da je suđenje u Bibliji nije sud, onako kao presud, nego suđenje, mi sad pratimo tog suđenja i svako malo, znači, je skandalizovana. Jao kako nemaju empatiju. Jao kako su mogli da počne takve zločine. A zašto ne bi? Zašto ne bi kod odmalena slušaju prodaj majko konja kočijaša, kad slušaju o šmrkanju kokaina, kad su o belim linijama, kad se promoviše svaka vrsta oružja kroz naše... Izvinite, za to nije nasilje takođe. Promoviše svaka vrsta oružja, škorpioni, kalašnikovi, ovo ono, promovišu se... ove kriminalne bande, to ide kroz našu kulturu, oprostite. Neko je to dopustio. Nekad je bilo nepopularno u našoj naciji da se kritikuju političari, pa je svoje vreme, ako se sjećate, svi smo se smijali, ko to tamo, jel te, igra kolo, ovi, baba Jula vodi kolo, pacovi, opa, svaka čast, pacovi iz podruma uzeli su vlast i tako dalje, što jeste bila realna slika, zaista, ali to je bilo nepoželjno za režim. Ali zato režimu uvijek bilo poželjno da pusti tako neke, znate, priča se isto tako da onaj novi talas, koji isto tako, evo, ove godine prošle, u stvari, obeleženi, i slušao sam leti razne te, i razne su numere koje sam ja slušao, koje sam volao, gde pripadaju i grupe koje sam ja strašno volao u tom novom talasu, priča se da je on pušten da bi verovatno se omladina nekako, da bi režim omladinu nekako usmirio, ne znam već u kom pravcu, pa su im podmetnuli još i drogu. I to je dokumentarni film, molim vas, pazite sunovrat nacije. Neko je podmetno omladini drogu. Pa u nekoj drugoj zemlji da je to rečeno, pa to bi se odmah lansirala šta istraga. Ko je to našoj deci podmetnuo drogu? Da ih upravo pasti, ko? Ne, mi smo taj dokumentarni film tako pustili, svi smo to čuli, aha, podmetnula je, kažu služba bezbednosti, okej, koje god, pa čekaj, ako je služba bezbednosti, koja bi u toj službi bezbednosti, ko je to učinio, otkud im droga, bre, na kraju krajeva? Ništa, to je tako tek tako prošlo, znam. Tako da su režimi, vidite, i ranije koristili, umeli da koriste muziku za svoje svrhe. Ko sad koriste ovaj hip-hop i ovaj rap za svoje svrhe, ne znam, ali u svakom slučaju kroz njega se promoviše sve ono što je kriminalno i skandalozno i što uništava ljudski mozak. Ako ste ikada pričali s narkomanima ili imali narkomane u familiji ili među prijateljima, znate o čemu pričam. Ako ste ikada zloupotrebljavali supstance, duvali, da tako kažem, pa ste duvali ko promaja, jel te? I sjeća se vremena Šašovi Marko Janković koji je rekao, neko je posao blago vetrom stalno duva. Šta je to blago vetrom stalno duva? Vidite, znači, ako ste duvali ko vetar, znate danas
kako imate probleme sa mozgom, pamćenjem i tako dalje i tako dalje. Ne moram to ja da vam pričam. Pričam vam o sunovratu nacije. I niko da digne konzistentno glas, osim nas, biblijskih vernika, niko da digne glas i da upozori ovu naciju šta radi sebi. Ona konstantno tone u sunovrat. I svake godine kada dođe ova paganska zimska sezona, naša nacija potone još više u sunovrat jer promoviše ogavno božanstvo Hronosa, zvanog Djed Mraz ili ti Deda Mraz. A zvuči benigno, zar ne Deda Mraz? Jao kako to lepo zvuči. Čudo nisu napravili, čudo se nisu feminiskinje pobunile i rekla da je, kako je to, kakav je to šovinizam, mučki, samo Deda Mraz, što nemamo i baka Mrazicu, jel te? Samo čekajte, neće ni, nije isključeno će da im pade na pamet. Pričamo o sunovratu. I nemam ništa protiv ženskih prava, uzgred budi rečeno, ali isto tako divim se i onome što je Bog dao ženama, da imaju i kao svoju neku vrstu urođenih obaveza. Žena jeste stup kuće. I u normalnom društvu, da vam odmah kažem, u najnormalnijem nekom društvu, žena uopšte ne bi trebala da rade nigde, nego se bave kućom, upravo to. Da se bave kućom, imaju dovoljno posla već u kući, imaju dovoljno posla oko brige za svoje potomstvo, a u slobodno vreme imaju dovoljno vremena da, što su naše bake radile, heklaju, prave goblene, prave umetnička dela ili da organizuju na kraju krajeva humanitarne, šta god već, predstave, da poučavaju decu. Znači, ono što je Bog dao ženama je fenomenalno. Ali ono što je Sotona od Edenskog vrta uradio sa ženama je divno, malo čas jutro se sjetih toga. Jer gledam kako muškarci to dan danas i muško-ženski odnosi slede upravo taj recept, taj režim. Kaže, pita Bog Adamu, jeli što pojede onaj rod, onog zabranjenog drveta. Žena koju si mi ti dao, je odgovor, pazite vi, žena koju si mi, Bog je kriv što mu je dao ženu, ej. Žena, kaže, koju si mi ti dao, mi dade, pa ja. Onda pita ženu, Bog, pa dobro, što ti, zmija, nisam ja kriva, ja, ma ne, zmija, znaš, zmija je kriva, ona mi dade. I to danas tako vidite. Danas tako vidite u muško-ženskim odnosima. Kad žene uhvate da napinju nešto, muškarac kaže ne, racionalno, jer razmišlja, ima drugačiji mozak, pa kaže ne, nećemo tako, zato što je, znaš, bit će loše i tako dalje. Ali ne, kad je ona zacrtala nešto, to vam je, kako smo čitali kod Samsona, jel tako, dovela mu do iznemoglosti dušu da mu se smuči život. I onda on na kraju pristane, znate. Eto, tako vidimo u muško-ženskim odnosima, te odnose vidimo do dana današnjeg. Pa onda imamo teme kojima se bavi naša štampa. Koji to fudbaler spava sa, ne znam, ženom nekog drugog fudbalera? Ajte, molim vas. Pa se bave tim rekla, kazala, pričama, što neko lepo jeste, rekla, kazala. To je postalo nacionalna razbibriga. Pogledajte ove, imamo beše ili skandal. Ili vi znate, recimo, u nekim gradovima, u našem gradu, ja nisam ni znao da se jedan naš kafić koji nema danas tako ime, zove se nekada skandal. Znači kafić, otvorite, nazovete ga skandal. Strašno. Danas ima mnogo lepo ime, kafe i croissant, što je divno. Skandal, ljudi moji. A mi imamo, znači, mi imamo medije koje se bave tim takvim skandalima. Ko je s kim ušao u vezu, ko s kim spava, ko je koga prevario, ko plaća koliko alimentacije, ko izgleda ovako, ko je napućio usta, ko je uradio botoks, šta god. A sad smo dobili još divno, kako se naš narod, vidite, sunovrat nacije, kako se uvlačimo u okultizam. Da konsultujemo zvezde, da vidimo u kom je znaku Pixije, odnosno našeg selektora, jel te, u koji je on horoskopski znak, pa da vidimo hoće li nam zvezde reći da li ćemo pobediti protiv Švajcarske. To je bilo pre neki dan. Pre neki dan u novinama, ljudi moji, ej. I vi ćete reći, haha, pa zar to nije lepa razbibriga? Ma kakva razbibriga, alo narode? Kako može nešto što je okultizam da ti bude razbibriga? Može. Kao što i preljubo postala nacionalna razbibriga, evo pogledajte gde su nam dospeli brakovi i sve ostalo. I onda kukamo, jao, bela kuga, jao, šta nas nađe. Pa narode, bela kuga. Jer kao što su Izraelci radili i dom Judin, evo, u Jeremiji 29. glava, i sve ova prethodna poglavlja, to sad radimo i mi danas. I na kraju ih je Bog ostavio bez njihove zemlje, bez ikakvog blagoslova, postali su roblje, tuđe roblje. Eto. Ja vam stalno pokušavam da vam povučem te paralele, da vi shvatite zašto mi nestajemo, zašto imamo belu kugu i da i ovo potomstvo što imamo, koliko ga upropašćavamo i šta mu radimo i kakva prokletstva na njega navlačimo lažima, gadostima, paganskim običajima, jer za ime sveta, ja opasite, što je stariji, razmišljam jutro, što je stariji neki običaj, to je važniji, jer tako su naši stari radili.
Pa ljudi moji, što je stari neki običaj, se vi svesti da su sve stari, on je paganski. Naši su običaji došli iz slovenskog paganizma i iz drugih paganizama također. Iz rimskog paganizma. Mi slavimo, mi evo za koliko, sad je već, znači evo za mjesec dana, manje od mjesec dana, mi kao nacija slavimo rimsku novu godinu. Dobro, bit će oni koji će slaviti takozvanu pravoslavnu novu godinu. I jedna i druga su, ova prva rimska, Rim je bio sjedište opšte svjetskog paganizma, a nažalost pravoslavlje, kao što mnogi već znaju, ali to se maltene sad nekada se šaputalo, sad se malo glasnije čuje, pravoslavni običaji su puni paganštine. Sad to već masa ljudi počinje toga da bude svesna. I nisam vam nikada rekao, ovo evo i sad ću da kažem, kad spomenu pravoslavlje, slavski kolač. Samo se sjetite kog je oblika slavski kolač. Nije četvrtast, nije, nego je okrugao, kao sunce. Gdje svi ti paganski običaji koji su ušli u pravoslavlje, katoličanstvo, pa i u protestantizam, su zapravo skoncentrisani na slavljanje Boga sunca, jer sunce je izvor života, toplote i tako dalje. Pa kad dođe zima, sunca više nema, jao, sunce umire, pa se onda plače za suncem, pa se onda sad treba da ga vaskrsnemo, pa onda dolazi vaskrsenje sunca, Boga sunca, znači sve se bazira na suncu, vidite. I svi ti običaji jesu u čast Boga sunca, kojem su između ostalog Izraelci, ovi Jevreji u dolini Tofet, prinosili na žrtvu svoju vlastitu decu, vidite. Bog sunca, sve to sa suncem skopčano. Pogledajte samo oltare, pa iznad oltara, kad pokažu katoličke tamo one mise, pa iznad oltara lepo neko, pa pogledajte sunca, ok, disk. Disk, pogledajte na njihove hostije za pričešće. Disk, okruglo. Pa nije to uzalud okruglo. Nije uzalud okruglo. Pa tako i slavski kolači. To je u čast opet suncu, vidite. A ljudi misle da je to ne znam kakva svetinja, pa ga tamo lome, prelamaju i još recituju Hrist posredi nas. Pa Hrist, Bog starog zaveta, je sve te običaje oglasio kakvi jesu. Ali ne, ljudi hoće, jer to su divni običaji. Kako mi da napustimo naše divne običaje i da služimo Bogu? Pa nećemo biti popularni u društvu naroda, neće. Da, što biste bili? Jel Hrist bio popularan kad je među farisejima, tim istim farisejima koji su svi napamet, ljudi moji, malo ne znali, stari zavet, rekao, vi ste bre, kršite Božje zapovesti, vidjet ćete Isak Avrama, Avrama, Isaka i Jakova u kraljestvu Božjem i druge, a sebe ćete vidjeti izbačene napolje. Jel to bilo popularno da im kaže vi porodi Aspidini? Nije, ali rekao istinu. E, tako i ja što vam rekao prošle subote, hoćete da budem Ananije, da vam pričam mile stvari? Neću, ja ću vam reći istinu. Jer naš narod nije imao od koga da sazna tu istinu. Evo sad imate od koga. Sad imamo dovoljno materijala pisanih, dovoljno saznanja, znanja o stranim jezicima, dovoljno znanja i o religiji. I ne morate biti doktor teologije da biste shvatili da nešto pagansko. I što je običaj stariji i nerazumljiviji, niko ne zna odakle je došao i odakle potiče i šta mu je svrha, pa tim je paganski. Jer vi, to treba neko da ima PhD, ovaj, DRMR titulu iz teologije da bi to znao, ne more. Ja sam lepo rekao, otvorite Novi Zavet pa mi vidite gde je Hristos slavio recimo rođendan, gde je slavio Božić, gde je slavio Rimsku Novu Godinu, gde je slavio Uskrs, pokažite mi gde su to apostoli slavili. U bilo kojoj postanici mi pokažite da apostol Pavle to zagovara ili bilo koji drugi apostol. Pokažite mi u knjizi Otkrivenja da to postoji i onda ću reći ok. Nema ga u Bibliji, nema ga u Novom Zavetu koji masa vas nije ni čitala na kraju krajeva, bar da se pročitali jednom. Jevanđelje, pa čovjek kaže, ajde de, ništa ne čitate, nemate pojma, ali ne, svi ste eksperti. Tako su radili naši stari. To je naša stara religija. Pa jeste stara. To je paganska stara religija koja ne može da se primeni na savremenog hrišćanina. Ja sebe smatram savremenim hrišćaninom, recimo. Ja ne mogu te stare običaje kojih nema u Bibliji da kažem, ju, pa to je deo našeg identiteta. Nije, brate mili. To je deo paganskog identiteta. E sad, vi možete da birate uvek. Hoćete li paganske običaje ili hoćete Hristove običaje? To što je se Rim postarao na paganske običaje stavi etiketu hrišćanstvo, Hristovi običaje, hrišćanski običaje, to mačku rep možete da okačite. Ne znam otkud nam taj izraz, ali ima. Ali tu je možete mačku rep, ja kako imam četiri mačka, onda se uvijek smijem. Ovo ja mogu sad na četiri mačka, na njihov rep sve to da okačim i da pustim.
Ali vidite, jedno društvo je tako zapelo. Eto, tako je bilo ovo društvo iz Starog Zaveta. I evo, 29. glava poslanica kaže zarobljenicima kao podnaslov u Jeremijinoj knjizi, jer sad on šalja onima koji su već dopali ropstva da ih podsjeti. Ovo je, kaže, sadržina poslanice koju prorok Jeremija posla iz Jerusalima k ostatku starešina zarobljenih, sveštenicima i prorocima i svemu narodu koji Nabuhodonosor preseli iz Jerusalima u Vavilon. Pošto kralj Jehonija, kraljica, evnosi poglavice Jude i Jerusalima, drvodelje i kovači iziđoše iz Jerusalima. I vidite, ovo je pismo koje on posla, znači, ovima u zarobljeništvu i sada sadržaj tog pisma počet će u 4. stihu. No, kaže, on je predaje Lasi, sinu Safanovu, i Gemari, sinu Helkijinu, koje Sedekije, kralj Judin, poslao u Vavilon, k Nabuhodonosoru, kralju Vavilonskome. Ona beše ovako sastavljena i sad počinje njen, sadržaj, dakle, i kaže ovako. Ovako govori gospodar vojskama, Bog Izraeljev, svemu roblju koje preselih iz Jerusalima u Vavilon. Zidajte kuće, pazite šta kaže, ne kaže dižite ustanke, pravite im sabotaže, uništavajte im privredu, palite im kuće i tako dalje i tako dalje, što bi bilo sve u skladu sa našim slobodarskim idemo, gazimo, ili tako. Pogledajte, suprotno, što mislite su Jevreji bili manje patriote u odnosu na nas, ogrno se varate, grno se varate, mili moji. Pa da su bili manje patriote, ne bi danas imali svoju jevrejsku državu, koja maltene misli da je sve moguće zato što je imala holokaust, doživjela holokaust i koja danas maltretira i okolne narode stalno. Pre neki dan uzgledno u novinama o Iranu ovoga puta. Iran je uspio da skenira sve moguće vojne ciljeve, prenosi Jerusalem Post, kaže za neki budući rat, pazite vi to, za neki budući rat, a mi znamo da dolazi budući rat i mi smo jedini na srpskom jeziku koji smo vam rekli da na Bliskom istoku uskoro dolazi rat, nuklearni, regionalni rat između države Izrael, Irana i Sirije. A vi sad uključite mozak pa mislite kako smo mi to saznali, zato što čitamo Bibliju pa smo vam je lepo protumačili, pa kada se bude desilo prvi udar, ceo svet će da bude šokiran, jer naravno uvijek se od Bliskog istoka uvijek je vladao strah da će tamo da to, da bilo kakav konflikt ima da uvuče ceo svet. Imate tri svetske religije koje su zainteresovane za taj region, imate hrišćane, jelte zbog Jerusalima Isusa Hrista, imate i zbog toga što je Hrist rođen tamo, naravno, imate islamiste koji smatraju da su da je Jerusalim treća njihova svetinja i Meka Medina i da je to kolevka njihove religije i imate naravno Jevreje, odnosno judaizam, koji jelte zbog sve ove istorije koje znamo iz Starog Zaveta i tako dalje, tvrdi da je to kolevka njihove istorije, njihova postojbina i da je ta zemlja data njima za uvek, što i jeste kada čitate o Avramu u Bibliji, kaže i tvom će potomstvu dati ovu zemlju, Hanansku zemlju, za uvek. To je činjenica. Međutim, jel te znate, opet, i potomci Avramovi jesu i Arapi dobrim delom, zbog one Agare i jel te, sluškinje Sarine, jel tako? Tako da oni kažu, pa i mi smo potomci Avramovi. Mi, dakle, imamo isto pravo na ovu zemlju, što biste vi, Jevreji, imali veće pravo. I tu su sada i hrišćani koji kažu, ajde bre, vi Boranio jedna koja se tamo nešto sporite, Hrist, naš spasitelj celoga sveta, svih naroda, pa i vaš spasitelj rođen je tu, ta zemlja pripada svima nama, i to ćemo da uskoro vidimo, kada izbije taj rat, Evropa šalje svog mirovnog posrednika, to će sve po svoj prilici biti, ponavljam opet, ali čisto da vas podsjetim, jer sada je decembar 2022. a ovaj ratni konflikt može da izbije bilo kada. Podsjećam vas još jedan put, Evropa šalje koga? Najboljeg kojeg ima od svih sadašnjih političara, koji ima najviše iskustva, to je Karl Theodor zu Gutenberg, jel te? Verovatno on ili neko drugi, koji god je postat, biva, će da uspostavi mir između Arapa i Jevreja za 7 godina, oročit će to na 7 godina, ali taj isti postaje evropski diktator. I dok traje taj mirovni sporazum, on u svojoj glavi, kako kaže u Bibliji, u Danilovom proročanstvu, on smišlja ratne pohode, kako da prekrši taj mirovni sporazum i kako da on zapravo zavede svoju vlast. I naravno smišlja kako će da ode u državu Izrael, da uništi državu Izrael, da okupira Jerusalim
I naravno Jerusalim, kakve le lepote papa mašta o Jerusalimu, da tamo bude sedište u gradu gde je rođen spasitelj Hristos. I naravno čim Jerusalim biva opkoljen od vojske, čim biva zauzet, a naravno vojske će da uđu pod izgovorom, potrebno je da uvedemo mirovne pregovore i mirovne sporazume između Jevreja i Arapa. I onda lepo uđe vojska, papa se lepo preseljava, Jerusalim je oslobođen pod navodnicima od Jevreja i sad je u hrišćanskim, pod navodnicima hrišćanskim rukama. Sve ćete to vide, doživite, vi mlađi, ako ne, vi stari koji ovo slušate takođe. Pa ćete se možda setiti da smo vam rekli na vreme da to piše u Bibliji, da smo protumačili tu Bibliju i da vam je Bog tako pokazao gde on zapravo radi. Što vam tu Bibliju tako lepo nisu protumačili vaši vrli teolozi iz vaših vrlih crkava, koje drže nedelju i koje drže Božiće, Uskrse, Rimske nove godine i tako dalje. Što vam oni to nisu protumačili? Zato što nemaju to istinu. I zato što Bog ne radi sa njima. Kakav šok. Kakva šokantna izjava. Pa kako znate da ne radi s njima? Pa zato što vam pričaju, što vas uče, sve neistina. Uče vas falsifikovanu konstantinovsku religiju. Oni vas uopšte ne uče zapravo pravu izvornu hrišćansku religiju koja se zasniva na Novome Zavetu i na običajima Isusa Hrista i apostola, nego vas uče ono što je Konstantin nametnuo na svom prvom vaseljenskom saboru u Nikeji. I oni pojma nemaju Bibliju. Oni vam Bibliju eventualno čitaju kada ste na liturgijama, misama i ne znam već čemu. Neke te Biblije napravili su onako life coaching sistem, tako da neki to u fazonu idemo gazimo, Bibliju predstavljaju, znate, idemo gazimo i tako dalje, ili vidi mi kako smo moćni i jaki, Bog radi samo sa nama i tako, ne. Nemojte da padate na to, dragi sunarodnici. Drugo, kad smo već kod logike zdravog razuma, objasnite vi meni, je li Bog koji je stvorio celo čovečanstvo, a celo čovečanstvo potiče od Adama i Eve, je li Bog sumanuti, neki ograničeni idiot, kad moram tako da kažem, koji će da spasi isključivo jednu versku zajednicu. Drugim rečima, sve pravoslavce na svetu on će da spasi, a sve ove ostale, recimo neke tamo aboridžine koji su rođeni u amazonskoj prašumi, koji pojma nemaju čak i šta je Isus Hrist, šta je Biblija, i tako dalje, kao i svi ovi prethodne generacije tih aboridžina i drugih ljudi koji nisu nikad ni čuli šta za Isusa Hrista, a kamoli da su u njega poverovali. Njih će da odbaci, ali samo nas koji smo pravoverni, pravoslavni će da spadi, ili samo nas koji smo katolici i ljubimo papučicu, samo će nas da spasi, ili samo mi koji smo deo neke protestantske religije, samo, pa ste vi stvarno mislite da je Bog takav kreten? Da vi stvarno mislite da je Bog toliko ograničen kod terasa, ograničen uma kao što su ljudi, i da će on tako nešto dopustiti. Će onda dopustiti da milioni ljudi propadu zato što, eto, igran slučaj nisu rođeni kao pravoslavni, ili kao Srbi pa još i pravoslavni, ili nisu rođeni kao budisti, ili nisu rođeni kao katolici, ili nisu rođeni kao šta god. Pa vi stvarno mislite da je Bog takav idiot? Izgleda da ima masa ljudi među nama koji tako nešto misle. To je apsolutno suludo. Pa nije Bog fašista, nacista, diktator, šta god. Na kraju krajeva, narode Bog je stvorio raznolikost među narodima. Kao što je stvorio raznoliko cveće, raznolike vrste životinja, tako je stvorio raznolike vrste, ne raznolike, nego raznolike etničke zajednice, grupe. Na kraju krajeva, Bog voli raznolikost. I sad ćemo kažemo, aha, među tim raznolikima on je odabrao apa, aha, sad će da mi neki kaže, a pa da, evo, ti pričaš o Judi i o domu Izraeljevom kao posebno narodu koje Bog posebno izabrao. Jeste. Jer tako piše u Bibliji, ali nije on posebno izabrao da samo njih spasi, a da sve ostale uništi. Bog je izabrao njih, ta dva naroda, tih 12 plemena, da oni budu primer šta znači služiti Bogu, da oni budu primer, pa da bi se i drugi narodi okrenuli tom istom Bogu. Međutim, kakav su primer pružili, evo vidite, ti narodi su stalno hteli da budu pagani. Nećemo da budemo Božji narod, nećemo da slušamo Božje proroke, nećemo da sledimo običaje koje nam je Bog dao, ne, mi hoćemo da budemo pagani, mi hoćemo da sledimo uputstva, doktrine, običaje svih ovih drugih naroda, mi hoćemo da budemo pagani, to su bukvalno narod, tako je Izrael i dom Judin, evo vidite kroz celu Bibliju, Bog stavlja do znanja. Nećemo da slušamo tvoje proroke, pusti nas, mani nas, mani nas se, mi hoćemo da budemo mi hoćemo da koristimo tvoje ime uzalud. Sad prelazim na domaći teren.
mi hoćemo da vičemo da bome, mi hoćemo da kažemo bog te ne i tako dalje, mi hoćemo da psujemo, zašto, pa mi smo Srbi, hoćemo lake žene, to su naši geni, mi imamo srpske gene, nećemo mi da budemo Božji narod, hoćemo mi da budemo pagani. Jel to hoćete, kaže Bog, dobro, evo, ajde. A to što ćete na svoje potomstvo i na sebe navučite prokletstvo, koje će da vas gone i gone, nema veze. Onda ćete kažete, a šta smo mi Bogu zgrešili? Onda će Bog da vam kaže, evo, to ste zgrešili. Evo, piše u Bibliji šta ste zgrešili. Vi ćete kažete, ali mi nećemo da čitamo Bibliju. Mi hoćemo da sledimo običaje naših starih. Oni su nama naši stari. Mi smo od naših predaka također napravili idole, dragi moji. Naši preci, naši junaci, ne zna se ko je veći idol. Jel Kraljević Marko, jel ne znam, jel car Lazar, jel nemam ja ništa protiv, to sve jesu bili ljudi od sa velikim vrlinama, kao što i ovi današnji igrači naši imaju razne vrline, ali od toga praviti idolu od ljudi, to je porazno, pogubno. Kaže Bog, proklade čovjek koji se uzda u čoveka. To je sljedeći stih u Bibliji. Koji ne mari, znači, za Boga, nego se uzda u čoveka. Da smo se možda kao nacija pomolili Bogu, eto, ajde, učini da naši igrači se slože, da budu složni, da imaju veštinu bolju od naših protivnika, da se dostojanstveno pobede, možda bismo i pobedili, ko zna. Ali ne, mi nećemo se okrenemo Bogu. Mi ćemo našu, idemo, gazimo, mi smo face, mi smo Srbi sa srpskim genima, ko nama šta može. I onda što obučemo one majice, oblači naši, samo kaže, Bog može da mi sudi, pa burazeru ili sestro, može samo Bog da ti sudi, i hoće. Neće sad, ali ima dana kada hoće. Jer samo Bog jeste može da sudi, ali Bog je rekao i Hristos kaže u Bibliji da će suditi svakome prema njegovim, šta? Prema njegovim parolama, idemo, gazimo, prema njegovim hip-hop i rap pesmama, volim lake žene, Mercedese i ostale lake žene, šta ću kad imam srpske gene, jel da? Po čemu će po Mercedesima da ti sudi? I po lakim ženama, naravno da hoće. Ali u vrlo negativnom smislu, jer je Bog rekao da dolazi da sudi svakome prema njegovim delima, a ne prema njegovim genima, a ne prema njegovim krilaticama i ogavnoj muzici koju sluša, bila ona turbo folk ili bila hip hop, rap i tako dalje. O turbo folku neću, ne želim uopšte. Ne želim da uopšte zagađujem ovo sveto vreme, još da zagađujem turbo folkom i tako dalje, ali kažem, mislim da sam dovoljno ilustrovao, a sve vam to pričam kao ilustraciju sunovrata naše nacije. Naša nacija ima divne gene, nije u našim genima samo da imamo lake žene, naša nacija ima i fantastične gene, naša nacija je prešla jednu Albaniju, naša nacija je preživjela jedan prvi svjetski rat i drugi svjetski rat, bojim se ovaj treći koji se vodi na duhovnom planu, naša nacija gubi taj rat. Zašto? I samo jednog razloga, što naša nacija neće da prihvati Hristovu istinu, jer Hrist je rekao u Bibliji, i saznat ćete istinu i ona će vas osloboditi. Naša nacija neće slobodu. Naša slobodarska nacija neće slobodu od duhovnih zabluda, od sotonskih zamki, neće naša nacija, jer naša nacija ne smatra da je Biblija relevantna i naša nacija ne smatra da okrenuti se Bogu u pokajanju je jedini spas. Naša nacija se dalje uzda u svoje, da će da bude idemo gazimo i ne znam ni ja da ćemo da a ja vam dođu do tog četvrtog stiha i petog koji kaže zidajte kuće i sedite u njima, sadite vrtove i jedite rod njihov, ženite se i rađajte sinove i kćeri. Pazite vi, drugim rečima, Jeremija im piše u zavrništvu, budite plodotvorni i gledajte da sebi obezbedite jedan, da kažemo, pristojan život. Sedite, zidajte svoje kuće, sadite, gradite, pravite decu, imajte porodice, budite plodotvorni. To im kaže Jeremija u ropstvu. Jer vi možete zamislite, vrhovni štab srpskog, ne znam, nije nacije koji bi nekom razrebljeništvo tako nešto rekao. A što im to kaže Bog, vidite? Pa zato što će da ih sačuva, posle 70 godina oslobađa ih. To je ono što je pozitivno i zato im Jeremija preko svog proroka, Bog im to i kaže. Ženite sinove svoje i urete kćeri svoje, neka rađaju sinove i kćeri i množite se tu i ne umanjujte se. Jeste da se porobljaju, jeste više nemate sve, znači ne umanjuj se, množi se. Na kraju krajeva, ako hoćete, ovo je bolna opet tema, ali šta su uradili Šiptari na Kosovu? Upravo to. Što mi reče jedan novinar iz Vojvodine, Mađari, pa mi je rekao, i nemoj da kaže se ljutiš ovo što ću ti reći,
kaže, bio sam na Kosovu, izveštavao sam i reći ću ti jednu stvar. Šiptari su, kaže, dobili Kosovo preko kreveta. Evo, da vam citiram novinara. I sve vam što vam govorim, ja vam govorim iz realnog života, ja vam ništa ne izmišljam. Dobili su nas, kaže, preko nas, preko kreveta. Odnosno, razložavajući se. I tako, i onda je jedan sin bio, ili koji god potomak je išao, jedan je bio za da ostane kod kuće, drugi će da bude za ovo tamo, treći će da bude da ode u inostranstvo i da zarađuje pare i da sprema se za Kosovo Republiku i tako dalje. Eto. I eto tako možete reći, tako dobiš i jeste, tako otkupiš oni celo Kosovo i šta sad radite. I evo sad maltretiraju ono što je ostalo od našeg naroda, sad maltretiraju. Može im se, naravno. Imaju i moćne saveznike, ove ovamo na zapadu, ove raspale umove na zapadu. I može im se. Ali pozivamo vas da vidite šta je napisao Jeremija ovima koji su već u zarobljeništvu. Ne umanjujte se, nego kaže, množite se, sadite, gradite, ne budite destruktivni, nemojte da budete hajduci i uskoci, nemojte da se odmećete negde, nemojte da pravite probleme, porobljeni ste, tu gde ste, sadite, gradite. I množite se. Tražite dobro gradu u koji vas preselih i molite se za njega Gospodu, jer u dobru njegovom bit će i vaše dobro. Zamislite da je ovo neko napisao. A ja, ako me pitate, ja bih ovo vrlo rado napisao i našoj cijeloj srpskoj dijaspori u regionu. Jer mi smo maštali u velikoj Srbiji i evo dokle smo došli. Ali nema veze, vidite, nije još ništa strašno. Ok, tu ste gde ste, sad ste manjina, niste baš svoji na svome, ali nema veze. Vavilon je tek totalno bio druga kultura i druga religija i sve drugo u odnosu na Jevreje. Sjetite se samo priče o Danilu i njegova tri prijatelja. Potpuno druga jedna, ali vidite šta im Bog kaže. Bog im kaže, znači, nemojte da pravite nikakve probleme, još se i molite za taj grad, u njegovom dobru je i vaše dobro. Ne, a mi ćemo da se radujemo kada komši crkne krava, znate. I znate što je ostatak toga? Pričamo o sunovratu nacije. Ostatak te izreke još gori. Nek crkne i moja da nema od koga da pozajmi mleko. Eto, to vam je cela ta izreka. To sam naučio od jednog starog pokojnog sad već književnika davno, koji je bio vrlo obrazovan u našem, kad su u pitanju naše narodne umotvorine, naše narodna književnost i tako dalje. Nek crkne, vidite, i moja da nema od koga da pozajmi mleko. Pa jel to nije destruktivno nešto? To, recite mi meni, kakav je to mentalni sklop? To mentalni sklop vernika koji veruje u Boga, čoveka koji ima neki obzir prema bližnjima, ili je to mentalni sklop jedne osobe koja je ispravnog mozga od mržnje i od svega stvar. Pogledajte ceo Balkan. I dan danas mi imamo gluposti na Balkanu. Samo gledate jednu Bosnu i Hercegovinu i etničke podale međusobne. Pa ja ne znam, ispade kao da Hrvati imaju 5 glava, Srbi vrati imaju 10 nogu, a Bošnjaci ili ti muslimani imaju, nemam pojma šta, 50 očiju. Toliko se mrze kao da su različite sve bre isti, se priste isti svet na isti kalup. Koji govori istim jezikom. I onda mi imamo sad tri različita, možete misliti, jezika. Bošnjački, srpski i hrvatski. O blago nam. Ja baš vidim, kad sam išao u Bosnu, obično sam išao u Bijeljinu više puta i tako, ja sam se uvijek smeo. Imao sam divne, i dan danas sam divne prijatelje, Zajnilović je tamo. I uvijek sam smeo, gde ste stranci? Evo, došao sam malo, rekao, inostranstvo, da mi, pošto sam Bosna, sad inostranstvo, možete misliti. Ja se smijem, naravno se smijem, i smijem se oni sa mnom, šta će ljudi. Rekao, vidite, koji smo mi, rekao, stranci, rekao, mi se uopšte ne razumemo, rekao, mi govorimo, rekao, nekim drugačijim jezicima, i tako, gluposti, ljudi moji. Ali vidite do čega je jedna suluda mržnja, to je to, idemo, gazimo, mi imamo srpske gene, pa šta, a mislite da oni muslimani tamo nemaju srpske gene? Mislite da masa Hrvata nema srpske gene, znate da ih imaju. I onda kažemo, mrzimo, čekajte, zašto? I to deca koje nikad rat iskusila nisu, kao i ovi što su Borjana, ovi navijači hrvatski, onako strašno ponižavali, on je lepo rekao čovjeku izjavio, oni su, kaže, jedna deca, maltene balavurlje, koje rat videla nisu. Čekajte, pa ko je onda usadio mržnju toj deci, ja vas pitam? Kao što im usađujete lažnu
lažne nade i veru da Deda Mraz postoji, koje deci u sadu mržnje prema Hrvatima i Bošnjacima? Jer vi mislite kad neko peva Nož, žica, Srebrenica, to je odvratno, jer vi mislite da je to nešto normalno? Da neko, da mladi ljudi, mladi svet, ja u 20. godinama sam gledao da budem čovjek, gledao sam da budem samostalan čovjek, u 18. godini sam već gledao da budem samostalan. Pre neki dan sam i prvi put izašao ja onako samostalno da odem od kuće. Bio sam tada mladi naivan kao mlada Bosna, koja je mislila ako ubije Ferdinanda da će da oslobodi Bosnu od Austro-Ugarske dominacije. I ja sam bio mladi naivan misleći da će meni da se obraduje neko drugi ili da će da ljudi shvate moju težnju za samostalnošću. Ja sam svojevremeno, dakle, čim sam završio srednju školu, kad sam upisio fakultet, pošto je država tad nudila ko upiše u Prištini, recimo na Kosovu ima garantovan stan, ima garantovan posao i može da ostane, ja sam otišao tamo u komisiju države da se prijavim, da hoću da upišem Prištinski fakultet, da hoću srpski jezik da završim i književnost i da se prijavljam sa ciljem da ostanem na Kosovu, eto. To su bili moji ciljevi, ljudi, nisam razmišljao uopšte što ne znam koliko Albanaca tamo živi ili koliko će Albanaca, to je bio moj način razmišljanja. Pa onda kad sam bio na odsluženju maltene vojnog roka i pre toga, prijateljica iz Sarajeva, tada ugledna novinarka, ma šta ćeš, kaže, u Prištini? Ajde, kaže, završi vojni rok, daj, kaže, dođi u Sarajevo. Ja kažem, Sanja, važi. Pod uslovom, rekao, da radim na omladinskom radiju, koji inače je bio fenomenalan, sarajevski omladinski radiju, u ono vreme. E, samo što završih vojsku, naravno, vidite, poče nesreća u Hrvatskoj, pa se prebacila i najgore gde je bilo u Bosni. Eto, da sam završio u Sarajevu, šta li bih tamo ispreživljavao, ne znam, da li bih ostao živ, ko će ga znati. A pokušam da vam dočaram moj način razmišljenja i razmišljenja mnogih drugih koji su razmišljali kao ja i ova mržnja koja je preplavila srca te mlade dece. Molim vas, ko je te hrvatske navijače naučio mržnji prema Srbima? Ko našu decu uči mržnji prema drugima? Ali znaš, oni mrze nas, pa čuj, mi treba budemo ko oni. Jer ja treba budem ko ovaj Ananija, ovaj lažni prorok, jer vidite, Ananije, njemu baš. Jer ja treba budem kao svi negativci koji su opisani u Bibliji, ja treba budem takav, zato što oni mrze nas. Oni sebi navlače prokletstvo na glavu, da i to kažem, neka čuju dobro Bošnjaci i Hrvati i svi ostalo, oni sebi navlače prokletstvo na glavu, jer dobrim delom srpskih gena imaju i oni. Da, ajde razmislite o tome. I nije uzelo Vuk Karadžić, rekao, bratje mio, koje vjere bio, to je rekao u ono vreme. Zašto je to rekao? Zato što etničko poreklo i ti koji su druge vere u mnogo čemu nose naše gene. A ti, ako zagovaraš mržnju prema bratu i prema braći, ti navlačiš sebi prokletstvo na glavu. Tako da neka Bošnjaci i Hrvati neka sebi navlače prokletstvo na glavu ako je to njihov izbor, zašto mi moramo da sledimo taj isti obrazac? Decu naučite, aman za ime sveta, naučite decu da srpski gena, onih dobrih, lepih gena, ima u mnogo čemu im kod Hrvata i kod muslimana. Sećam se jednih demonstracija svojevremeno u Novom Sadu, omladina ova naša, ja se stvarno zadivljujem. U jednom času počeže, bilo je demonstracije protiv da li odcepljenja ili već separatizma, ovo nije ni važno, poče da skače drepa omladina i poče da viče ko ne skače, on je šipter. Kako je to budalaština, molim vas? Ko ne skače, on je šipter. Sad, šta sad, biti šipter je nešto strašno, jel'te? Biti šipter nije ništa strašno i ništa gore od toga što si Srbin ili Bošnjak ili šta god. Ali pogledajte vi taj sklop mentalni. Ko ne skače, šipter, a onda počeše, idi Sarajevo, ko te, može Srpska i bez tebe. Ja stojim, ono, slušam i ne verujem šta čujem. Pogledajte, pričamo sunovrat nacije. Jel neko naučio tu decu da je Sarajevo srpski grad? Jel neko učio našu decu da je Sarajevo srpski grad? To što je on posle, zahvaljujući manipulacijama, sada je tako je kako jeste Sarajevo, kao Sarajevo je srpski grad, ljudi moji. Dobro jutro, srpska nacija. I onda ti kada jedan srpski grad idi kod te, razumeš šta vi time radite. Vi se zapravo odričete. Znači mi smo decu naučili da se odriču srpskoga grada. Alo, nacijo. Alo, sunovratu. Dobro, imali nekoga? Imali koga kod kuće? Čuje li neko? Znate, no, kad Hrist lup kuca ovim laodikejcima na vrate i kaže, ako ko čuje moj glas, ja se ikada pitam koliko vas, kad sluša moj glas, sluša i pokušava da izvuče neku logiku iz ovog što vam pričam. I srećom dadoše meni megafon na toj demonstracijama i nešto,
ovaj, jedan dečko koji me dade mi megafon da ja nešto kažem, ja sam se lepo obratio, prijatelji, deco, braćo, nemojte ovako, okupili smo se za miran protest zbog nečega što je bilo u Vojvodini, vada se pratističkih tendencija u Vojvodini, pošto ih ima poprilično, nemojte da se zavaravate, ali nemojte ovakve stvari, mi smo ovde došli, ne da vređemo bilo koga. Ajde ovo, ko ne skače taj šipter, ajde, ajde, to sam, a sam rekao za Sarajevo, morate da znate jednu stvar, Sarajevo je srpski grad, nemojte ga se odricati. Kad vi ovako vičete, to znači nama Sarajevo kao srpski grad, on je istorijski srpski grad. To što su 80-ih muslimani počeli veliku migraciju u Sarajevo da bi postali dominantni, to je druga stvar. Ali grad Sarajevo kao grad je srpski grad. Nemojte ga se odricati, rekao sam. I nije Sarajevo tema na kraju krajeva ovih protesta. Dakle, protest je bio protiv separatizma. Svaki separatizam i svaki izam je gadost. Znate. A ja, istini za volju, opričam o sunovratu svoje nacije, ja u životu još nisam video ovoliki autošovinizam, da neko mrzi svoju naciju do te mere, da hoće da se ona raspadne. I mašta o nekoj nezavisnoj Vojvodini, možete misliti, i stvara nekakvu vojvodinsku naciju koja nikad nije ni postojala, i kao sumanut to radi, a naši neprijatelji samo čekaju. Jedva čekaju. Jedva čekaju upravo to. Mađari imaju pretenzije ka jednoj dijeli Vojvodine, Rumuni ka drugom, a nezavisna Hrvatska ka trećem. Divno. Divno, ne može biti divnije. I vi imate glupave, ograničene ispravne mozgove u Vojvodini, srpskog porekla, uzgad budi rečeno, koji zagovaraju separatizam. To je suvo. Zagovaraju seku grane na kojoj sede. Zagovaraju, znači, nešto što će im doneti totalni raspad te iste Vojvodine. Ja vam kažem, naši neprijatelji jedva čekaju. Hrvatska već u svojoj enciklopediji ima da je Hrvatska do Zemuna. Alo, ima li živih? Srem hoće, naravno. Bačka je od uvek bila na meti kome, nego Mađarima. I cela Vojvodina. Eno ga Orban nosi danas šal sa simbolom velike Mađarske. To izgleda naše uopšte ne potresa. Nema veze što je Hortiva bista pre kojeg meseca postavljen u mađarski parlament, to nikoga ne potresa. I svi se prave ludi. E, pravljanje ludi. I vi koji slušate Božju reč pa se pravite ludi, blago vama. Blago vama, jer nas propast čeka. A naši se svi političari konkretno prave ludi. Eto. I nemojte da vam, i to da vam kaže, smatruo sam svojom građanskom dužnošću da sve predsjednike, predstavnike poslaničkih grupa u srpskom parlamentu obavestim šta znači to što su poslali Horti u ubistvu u mađarski parlament. I da ih obavestim o tome šta je taj Horti uradio. I da bi bila najbolja reakcija, koja nikad nije, a prava reakcija bi bila, da naš parlament konačno donese osudu genocidnih akata Hortijeve Mađarske protiv civilnog našeg stanovništva. To bi bila kakva takva pravda za njih, ajde. Da mi konačno to priznamo i prepoznamo. Međutim, ne, mi ne znam gde žive naši političari, šta je. U stvari znam. Znam šta je. Gledaju svoj interes, znate. Mađarska nam je sad veliki prijatelj koji zagovara naše pridruživanje neonacističkoj Evropskoj uniji. Blago nama kad u nju uđemo. Idemo da budemo, molim vas, deo neonacističke tvorevine koja sprovodi Hitlerov plan. Pa sad, ako ne znate istoriju Trećeg rajha i istoriju okupirane Evrope, reći ću vam da se to zvalo novi evropski poredak, u kojem je bilo, šta je bilo urađeno, izmenjene su razne međunarodno priznate granice. Pa je Mađarska bila velika Mađarska, pa je Bugarska bila velika Bugarska, pa je NDH bila skroz do Zemuna, jeste. Pa su šiptari, pa smo imali i okupaciju ovo italijansko, koja je išla sve do Priboja, pa su šiptari bili, Albanci su bili i muslimani u Novom Pazaru, saradnici okupatora, takođe, pa su napravili pokoj Srba i Jevreja, ne, ništa neobično. I mi sada idemo u jednu tvorevinu, Hrvati su već ušli, u nju i Slovenci. Ti isti Slovenci koji su vikali Evropa zda, i sećam se ja tog odlično. Evropa sad, eno im je Evropa sad, kukaju
kad god je rimska nova godina, evo njih, u Buljucima Slovenaca, gde su, eno ih u Beogradu, da proslave u Beogradu, da proslave u Beogradu rimsku novu godinu. Masa Hrvata, eno ih, takođe u Beogradu. Što reče jedan divan, Marijan Jošt, mislim se zove, jedan divan intelektualac, zvali smo ga jednom da drži predavanje protiv GMO-a, pošto čovjek za to. I seća se kako meni rekao i moje prijateljici Marini Samsonov u Novom Sadu, znači opet vam pričam sve iz reali. Kaže, mi smo Hrvati, kaže, uradili strašnu stvar. Mi smo, kaže, izašli iz jedne zajednice, jugoslovenske zajednice, južnoslovenskih naroda, i kaže, sad smo, kaže, napravili još gore, sad smo ustali još strašnije nešto. Ja znam šta on pričao, kao, kako to mislite, gospodine, ja onako, kao, malo se pravim nevešt, koji je jedan moj divan rođak iz Užica, Užičani su divni, se prave nevešti i neuki. Pa kaže, ušli smo, kaže, u ovu Evropsku uniju, pa je opisa, kako je opisa. I upravo je čovjek. I sad mi, umjesto da se naučimo, na primjeru, Slovenaca i... Ne, sad mi hrlimo. Jer pare šuškaju, one što reče na moj drugar, davno šuškaju novčići, evrići šuškaju, znate. To je nama zinulo, prostite, dupe, da izvinete na izrazu naciju, zinulo nam je dupe za evropskim parama, a ne za ne znam šta. Šta ćemo, više ćemo da volimo Nemce kad budemo u Evropskoj uniji, hoćemo, naravno. A samo gledajte sad, sunovrat u moje nacije, dragi, samo gledajte ti okupatori koji su napravili dva genocida nad nama, samo gledajte kako će sad se preokrene istorija i kako će da falsifikuju. Sad će oni da ispadnu lideri slobodnog sveta. Sad će oni da ispadnu oni koji će nas da spase od jevrejske eksploatacije i zavere. Uvijek su imali jevrejsku zavru, ne brinite. Ko ne zna, nek pročita poziv na genocid Normana Kona. Ko nema i ne može da nađe knjigu, obratite se, imam je elektronski, pa ću vam je poslati. Sad će nas oslobađati od Jevreja, Jerusalim će da oslobode, jel te, također od Jevreja i ceo Izrael od Jevreja i ceo Bliski istok. Pa i ni to neće biti dosta, nego će da nam prodaći nam priču koju nama zaista pije vodu, jer ko je nas bombardovao, NATO i Amerikanci i Englezi, pa će nam reći, dragi naši Srbi, evo da vas oslobodimo sada i od engleskog jarma, i od engleske zle politike, i da vas oslobodimo od ovih glupih, mi smo ih uvijek zvali tako, glupih Amerikanaca. Da nisu bili, da vam pravo kažem, Englezi mnogo glupi kad su izašli iz Evropske unije, zbog njih videli su šta rade Nemci. A Trump, Donald Trump je nedavno podigao celu prašinu na jednom svom skupu gde je pričao i u kameru rekao, kaže, vidi, kaže, stvara se evropska vojska. Kada ljudi mi kažu, jao, gospodine Trump, nije li to tako divno? Pazite šta hoćete, rekao je tri puta. Jeste vi zaboravili šta je Nemačka uradila u prošlom veku? Pa sad jedan Trump, jeste glupi Amerikanac, aha, vrlo glup Amerikanac, jeste. Pa je onda pomenuo Japan, eno kaže, Japan stvara vojsko, oni mi kažu, jao, gospodine Trump, nije li to divno? Pa kaže se, vi sjećate šta je uradila japanska carska vojska? Pazite šta želite, 3-4 puta rekao kameru, pazite šta želite. A tako i mi, zašto mi ne pazimo šta želimo? Učimo decu nožu, žicu, srebrenicu. Ko uči tu decu takvoj gadosti, molim vas? Što im niste rekli da je Sarajevo istorijski srpski grad? Što im niste rekli da i dan danas je postoji prosvjeta u Zagrebu koja je na Ćirilici štampala knjige? Eno, kad odete na sajam knjige, naći ćete masu izdanja prosvjeta i dan danas postoji to izdavačko društvo. Što im ne kažete da ne treba mrzeti braću koliko god da oni mrze tebe, nemoj ti njih. Jer među masom tih muslimana ima srpski gen. Ja lično znam. Opet vam ponavljam iz ličnog, da ne kažete izmišljam. Otvorite enciklopediju, imate moje prezime, imate s njima su srodstvo Latići i Uremovići. Latići i Uremovići su prešli na islam i selili se u okolinu Sarajeva. Tako je. I dok Uremovićima nisam skoro uspio da uđem u trag, Latićima vrlo lako. Kaže moja draga prijateljica Leila, poreklo mi Sarajeva, jeste, kaže, kako da ne, kaže, puno Sarajevo Latići. Eto. A imate ih i u Crnoj Gori, koji su takođe islamske veroispovesti. I ja se treba da mrzim svoje rođake dalje ili bliže zato što su prešli na islam, ne pada mi na pamet. Ne pada mi na pamet jer ima masa mojih sunarodnika koje mene mrze i vas mrze što čitate Bibliju i što se upravljate prema Bibliji, a ne prema običajima naših starih. I smatruju meni i vas da smo šljam društvo i da nas treba očistiti ako je moguće. I kad bi mogli, već bi oni večera sve nas etnički počistili da nas više nema. Dakle, piše Jeremija, vidite njima, nemoj da se saboteri, hajduci, šta god, ne bunite se, sad ste u ropstvu, množite se, držite se. I kaže, molite se za dobro u Megradu,
i vi, jer što je dobro njemu, bit će dobro i vama. Nema, gledajte da im crkne krava, otrujte im krave, otrujte im mačke i pse. I vi koji ste trovači, ako iko čuje od tih trovača životinja, samo da znate, sud vas čeka. Ko uništava Božju tvorevinu, po tome se naravno podrazumevaju se i šume, i reke, i životinske vrste, ko zlostavlja tvorevinu i uništava zemlju, njega će da uništi Gospod. Da znate odmah na čemu ste. To što vas neće otkriti ko da ste otrovali komšinina psa ili mačku, to možete s tim da živite jedno vreme, ali kad Gospod sve zna, pa će vas pod sud kad dođe vreme. Jer ovako govori Gospod nad vojskama, 8. stih, Bog Izraeljev, nemojte da vas varaju vaši, ko? Proroci koji su među vama i vaši vrači, i ne slušajte sanjaoce svoje, čije vi snove izazivate. Braćo i sestre, šta pročita smo mi ovdje? Nemojte da vas varaju, nemojte, ja vam ponavljam, nemojte da varaju nas, naše vrače, naše vidovite mice, cice, zorke, marijete i ne znam šta sve ne još. Nemojte da vas varaju političari, koji su isto tako neka vrsta lažnih proroka, nemojte da vas varaju astrovodiči, nemojte da vas varaju astrologija, horoskopi i ostale gluposti, nemojte da vas varaju oni koji neke snove kao imaju, koji sanjaju o nekom Dušanovom carstvu, obnovi nekakvog pravoslavnog carstva u kojem ne znam šta će sve da se desi, nemojte da vas varaju za ime svete. Jer vam oni prorokuju laži u moje ime, ja njih nisam poslao, govori Gospod. Tako isto kad idete kod ovih vračara i gatara, one su namestile su okolo ikone oko sebe i vikali, pa one su pravoslavne, znači one su verne. Znači, moramo da čujemo šta nam one kažu, jer Bog očigledno valjda sa tim vračarama, ne, Bog ne može s tobom da komunicira, jeli, u molitvi kad mu se obratiš, nego će da komunicira s tobom preko vračara i gatara, jel, ma nemoj mi reći. Logika, srpski narode. A u Bibliji piše, kogod prizove šta? Znate napamet vi koje čitate. Ime Gospodnje bit će izbavljen, bit će spasen. Pa priziva ime Gospodnje, gde ti je to? Ne. Ne, idemo da nam salije stravu detetu, ova tamo baba, da vidimo od čega se to dete plaši i šta mu je. Prizivaš ime Gospodnje. Hoćeš ti pobedi nacionalni tim, što ne priziva ime Gospodnje? Pa što ne reče, Bog, ajde Bože, učini neko čudo. Ne, nego ćemo, idemo, gazimo! Srpski geni su u nama. Mi hoćemo drogu, merđe i lake žene, jer je to, i neka me mrze svi, ja imam srpske gene, možete misliti, o div. Šta, ove što ima hrvatske gene, šta, on je loši od tebe, ove što ima arapske gene, loši, ajde, molim vas. Sunovrat nacije, evo vidite, sunovrat jedne jako talentovane nacije jevrejske, u Starom Zavetu sunovrat, ja vam povlačim paralel sa sunovratom, jako talentovane genetski veoma obdarene nacije, naše nacije. A kad kažem naše nacije, naravno tu ne izostavljam ni ostane južnoslovenske narode, smatram ih, ja za mene, oni su svi faktički meni isti. Ja ne krijem da sam se izjašnjavao kad sam rođen kao Jugosloven, jer meni je bilo logično da ako sam Amerikanac, izjašnjavam kao Amerikanac, a Englez kao Englez ili Britanac, meni je normalno da ako živim u zemlji Jugoslovena, da ću biti Jugosloven, šta drugo mogu da budem. Kao što ako živim u zemlji Srbiji, sam Srbin, šta drugo mogu da budem? Mogu da budem i drugo. Ima ovdje i drugih etničkih zajednica, ali nema veze primarno. U svim narodima gdje imate multietničnost, o kakva li fama, multietničnost možete misliti, i multikonfesionalnost, velika fama je to sam postala danas, u svim tim narodima ti svi ljudi se prvo osjećaju kao, šta mislite da Srbi i Hrvati smeju u Australiji da se tu kumrze i mogu. Mogu li da imaju svoje škole, mogu da imaju čak i svoje poligone za obuku, šta god, ali svaki će Australijanac da kaže, ovdje u našoj zemlji oni prvo moraju biti Australijanci. Jeste. Pa tek onda sve ostalo. Tačno. Tako i u našoj zemlji Srbiji, što mi reče jedna Mađarica svoje vremenom, znaš, kad kaže mi Srbi, pa da, kaže, ja mislim sve jedno, kaže, iako sam ja Mađarica, mi smo ovde u zemlji Srbiji, tako da kažem mi Srbi, normalno. Ona je bila u braku i ostala koja još uvijek živa, ostala sa muslimanom u braku. Uzgred budi rečeno, nema veze. Ali i njen muž, očigledno, i on je prvo bio Srbin, jel te, pa sve ostalo, u tom smislu, i to je sasvim normalno u svim drugim zemljama, što to ne bi bilo normalno u našoj zemlji. E, i kao što imate, jeste,
kao što imate Australijance koji su indijskog porekla i ovog i ovog, i mi možemo imamo Srbi koji smo vlaškog porekla i koji smo albanskog porekla i ovog i ovog, i na kraju kraja bošnjačkog porekla, ako je to uopšte pravi naziv za tako nešto, ove, za takvu nacionalnost, mada ja uvijek imam tu sumnje, ali ajde. I nemojte decu da učite mržnje, to je nešto strašno. Nemojte deca da vam idu i da vam viču nož, žica, srebrenica. Pa ja, da sam roditelj takvog deteta, ja bih morao da mu održim čitav tečaj, namjerno neću kažem reći kurs, jer mi ide na živce, tečaj bi morao da mu održim iz istorije i da ga mu obavestim kako se ovde svašta mešalo i da je nož i žica, da nož me asocira me na Jasenovac, žica me asocira na logore iz ovog skorijeg rata, a Srebrenica je nešto strašno priželjkivati nekome Srebrenicu. Kao što je, ali vi ćete tamo reći, da, ali oni nama priželjkuju to i Jasenovac, jel oni to će sebi da priželjkuju? Neka prokletstvo na njihove glave. Nemojmo mi da uzvraćamo istin, nije to fora. I na kraju krajeva, Bog kaže u Bibliji, jer je rekao, idite, gazite, ubijajte i osvetite se, ne. Mi imamo opet one nakarade neke naše izreke, ko se ne osveti, taj se ne posveti. Ja ne znam otkud su to izvukli, iz čije je to mudrosti, ja ne znam, pa zato od tih osveta imamo danas krvne osvete, što i dan danas traje u Crnoj Gori, pa i u Albaniji, pa vidimo dok je to dovelo. A Bog kaže, nemoj da se svetiš, osveta je moja, ja ću se osvetiti. Dakle, svim našim neprijateljima pustite, neka se Bog sveti, a ne da decu indoktriniramo sa žicama, noževima, i da im usađujemo da ovo što je u Srebrenici, kakav god je to falsifikat strašan, da usađujemo to nešto divno i fantastično. I sami smo sebi, svojom glupošću, pucali u nogi. Da smo pohapsili svo muško stanovništvo, i ono koje je bilo pod uniformama i ono koje nije, i da smo sproveli sudski postupak kako bi trebalo da bude, pa da ustanovimo ko je počinio kakav zločin, pa ga adekvatno time kaznili, mislim da ne bismo nikad imali problem. Ali ne. Mi smo sa idemo gazimo, mi smo upali u Srebrenicu, sad smo moćni, je li tako? Sad smo imamo prevlast. Jeste, oni su počinili grozne zločine prethodnih godina, potamanivši onoliko Srba okolo, ali mi smo sad upali, sad smo i ajmo da ih sve pobijemo. Sad nam je prilika da ih sve pobijemo. I šta znate, koga su svi? I sad ne znamo, i šta sad znamo? Pobijen toliki narod, ko je tu koga, ko je tu kriv, zašto mi sad to više i ne znamo. Možda bismo mogli da ustanovimo nekim postupkom, ali sad je kasno, počinili smo u neku ruku ratni zločin. Bez suda, vidite. Da je bilo suda, da je bilo presuda, pa još, ajde, ne ništa, nego smo mi upali i tako napravili naše, to je naše idemo gazimo, znate. I u tom idemo gazimo, neminovno će morati da strada neko nevin. Kao što je bilo posle Drugog svjetskog rata. Šta su radili komunisti? Ajde, da vas podsjetim, nacija moja voljena, osim što su ukinuli, nisu ukinuli crkve, crkva je bila otvorena stalno. Nego su pojedine grupe, pojedini slojevi stanovništva bili pod prismotrom. Prosvetni radnici, državni službenici i tako dalje, jer znaš, verovati u Boga, to je bilo nešto nakazno i nešto demode. A u čemu se mnogo razlikuje masa vas danas koja neće da otvori tu istu Bibliju da bi čita o tom hrišćanskom Bogu, nego slušate nekakve lažne proroke, evo, slušate razne lažne proroke, slušate svoje sanjaoce, slušate svoje vračare i gatare, razumete? I to vam je. Jer vam oni prorokuju laži u moje ime. Ja ih nisam poslao, govori Gospod, 9. stih. To nam već ponavlja već koji put to prorok Jeremija. Pa kako je da ne ponavlja? Nego, evo šta Gospod govori, pazite ovo. Kad se u Vavilonu navršiće 70 godina, opomenut ću vas se i ispunit ću vam dobru reč svoju i vratit ću vas na ovo mesto. Vidite. Znači, taj se povratak desio u vreme Zorobabelja, ako se sećate, i to je bio vrlo mali povratak u odnosu na onaj koji nas tek čeka, to je onaj završni egzodus, završni izlazak u budućnosti. Znači, sada polako se nam fokus ide u ovom priči, gde Jeremija, vidite, ponavlja mnogo onoga što će se dogoditi. Znači, bit će oni koji će biti kažnjeni u velikoj nevolji, to su one strašne one loše, one smokve koje se nisu mogli jesti, bit će oni koji će otići u vavilonsko porobljenje i jeste, vidite, sve ovo što on sad ponavlja, jeste, je kao što li on to sve ponavlja. Zato što opet vam kažem, ovo je pismo, kao što vidite, koje on poslao onima koji su već završili u Vavilonu kao roblje. I napisuje to pismo ovaj prorok, zato što je bilo zbog onih mnogih
koji nikada nisu čuli njegovu poruku pre nego što su dopali toga ropstva i pre nego što su odvučeni ropstvo od strane Babilonaca. I upravo zato je ovdje, vidite, ovo 29. poglavlje toliko se ponavlja o svemu onome što on već rekao. Tu se ponavlja ono što on ranije kazao u prethodnom čak isto poglavlju i u prethodnim poglavljima. Znači, on ih, vidite, upozorava prorok. Sad kad ste u ropstvu, nemojte slušati lažne proroke, ostanite tu gde jeste i nakon 70 godina bit ćete oslobođeni od tog babilonskog probljenja. I naravno, kao i uvijek, bile oni koji će da imaju primedbe na to što je rekao prorok Jeremija, a Bog je opet rekao šta će da im učini na kraju. Znači, bit ćete oslobođeni. 11. stih zatim kaže, jer ja nisam namislio, jer ja znam namisli koje imam za vas, govori Gospod, namisli mira, a ne nevolje, da vam dam budućnost i nade. Pogledajte. Jer ovo poruka nade jeste, naravno. Vi ćete me prizvati i otići ćete, molit ćete mi se i ja ću vas uslišiti. Znači, konačno će se okrenu Bogu i preobrati, pokaju. To je ono na što ja stalno pozivam vas, pokajte se, okrenite se Bogu. To je jedini spas, to je jedini pravi izbor, prijatelji, rođaci, braćo, sestre, kumovi, gdje god da si srpska dijasporo, gdje god da si, jedini spas od svega što doživljavamo u svetu, od svega što ćemo još da nas čeka. Jedini spas je se pokajemo i okrenemo Bogu. To je jedino rešenje. I dolazak njegovog kraljestva koje treba da uspostavi mir među svim narodima i opšti prosperitet, to je jedini spas. Zato i kaže Hristos, pokajte se i verujte evanđelje o kraljestvu Božijem. A vi ako ćete se praviti nemušti i naivni, kako ne znate šta to Bog hoće za nas, to možete se praviti slobodno, ali nemate izgovora ako slušate bar vas stotinak, koliko ja mogu da zaključim po ovoj, po statistici na internetu, vas stotinak ili možda više, verovatno se ima i više, ne možete da imate izgovor kako niste znali. Ako slušate već dovoljno dugo ovu poruku evanđelja, vi znate. Vi znate i vidite. Osim ako ste mentalno zaostali, ja ne verujem. Jer ja mislim da su srpski geni veoma nadareni i veoma inteligentni i smatram svoj narod veoma mudrim i veoma inteligentnim. Ali isto tako znam da moj narod ume da se pravi i da pravi teatre i predstave od sebe i da se pravi nemušt, on ne zna. I evo, Bog im daje, vidite, nadu. Vi ćete me prizvati, tražit ćete me, 13. stih, i naći ćete me, ako me tražite svim srcem svojim, i daću vam da me nađete, govori Gospod, i vratit ću roblje vaše i sabraću vas iz svih naroda i svih mesta, evo ga taj drugi izlazak, završni, i svih mjesta u koje sam vas razagnao, govori Gospod, i dovešću vas opet na mjesto odakle sam vas iselio. Ali vi kažete, pazite sad, joj, ali vi kažete, eto vi isto, predočite narodu gdje mu je sloboda i istina koja će ga osloboditi, i narod, ali narod kaže, Gospod nam podiže proroke u Vavilonu, zamislite, narod lepo pokaže, ne slušajte te, nisam ih poslao, ni ne govore moje ime, ali ne, ali nama je podigao, jel te, Gospod proroke u Vavilonu, ovako govori Gospod Bog vaš, stih 16. Za kralja koji sedi na prestolu Davidovu i za sam narod koji je u ovome gradu Vavilonu, za braću vašu koja, ne, izvinjam se, koja su u gradu sad u Jerusalimu, za braću vašu koja ne otidoše s vama u ropstvo, ovako govori Gospod nad vojskama, evo ja ću pustiti na njih mač, glad i kugu, evo je ona crna trojka, sjećate se, mač, glad i kugu, i šta će biti? I učinit ću ih da budu kao rđave smokve koje se ne mogu jesti kako su rđave. Gonit ću ih mačem, glađu i kugom, evo opet one tri pošasti koje čekaju u velikoj nevolji. I učinit ću da se potucaju po svim kraljevstvima zemlje, da budu uklin i čudo i posmeh i rug kod svih naroda koji ih teram. I to se, vidite, desilo Romima koji su pobjegli u Egipat. Zato jeđupi, jeđuka, imamo mi tu u našoj istoriji, jeđupi ih zovemo, imamo Egipćane koji tvrde da su isporeklom iz Egipta danas, da su tu došli na Kosovo, priznati su čak kao etnička zajednica možda, možda i nisu, nije ni važno, ali imamo te rđave smokve koje nisu poslušale Boga, nego pobegle u Egipat. I imate one dobre smokve koje su se posle 70 godina vratile u svoju zemlju. Ali vidite, i dobar deo Jevreja postade kao te brđave smokve, jer se rastavljaše i oni po svim kraljestvima i postaše maltene i uklin i čudo i šta sve ne još.
Jer ne poslušaš reči moje, stih 19, govori Gospod, kad slah njima sluge svoje proroke, još iz rana jutra, ali oni ne poslušaše, govori Gospod. E, slušajte zato vi, zato kaže, vidite, opet savjet, slušajte, dakle, vi, reč Gospodnju, vi, svi zarobljenici koje poslah iz Jerusalima u Vavilon. Ovako govori Gospod nad vojskama, Bog Izraeljev, za Ahava, sina Kolina, za Sedekiju, sina Masina, koji vam prorokuju u ime moje laži. Evo, ja ih predam u ruke Nabuhodonosoru, kralju Vavilonskome, da ih pobije na vaše oči. Oni će se uzeti za uklin među sve roblje ljudino koje je u Vavilonu, te će se govoriti Gospod da učini od tebe kao od Sedekije i kao od Ahava, koje kralj Vavilonski iseče na ognju. Jer oni učiniše grdilo u Izraelju, gadost i grdilo, čineći preljubu sa ženama bližnjih svojih i govoreći laži u moje ime, što im ja ne zapovedih, ja znam to i svedok sam, govori Gospod. I ja ću da dodam, učiniše i razredo grdilo, time što su svoji decu vaspitavali da mraz postoji, da je Bog nebitan, da Isusa Hrista treba psovati i njegovu krv i sve živo, što je u vezi sa njim, da Bibliju treba smatrati za neku arhaičnu knjigu koja nema veze s nama, da Stari Zavet treba oglasiti da on za Jevreje i jevrejski nema veze nikakve sa nama, hrišćanima, koji odgledali ne čitamo Novi Zavet i tako dalje i tako dalje. Staću ovdje na pola ovog poglavlja, ovaj ostatak ću bih pročitao iduće sedmice, kao vjerovatno i 30. poglavlje zajedno sa njim. Želim da vam samo kažem, povlačim paralele stalno, šta je to dobro do propasti jednog moćnog judejskog kraljevstva u Starom Zavetu, šta to dovodi nas do propasti, šta je to zbog čega imamo belu kugu, pa bolje da nemamo decu nego da ih učimo lažima, stanite i razmislite malo o tome i ja se iskreno nadam da će bar neki od vas koji ovo slušate uključiti zdrav mozak, logiku zdravog razuma, zdrav razum, da ćete shvatiti još jedan put, nema spasa, nema istine drugde osim u Bibliji, nema istine drugde osim u Boga i u Isusa Hrista. Hoćete slobodu, Hrist kaže, saznat ćete istinu, ona vas oslobađa. Da bi vas oslobodila, morate je prihvatiti i živjeti. Ako nećete da je prihvatite i živite, živjet ćete i dalje u ropstvu greha, a vrlo uskoro, eto nama, još jačeg ropstva u koje srljamo, a ono se zove Evropska unija, odnosno neonacizam, odnosno neorimsko carstvo. Tako da, nadam se da ove reči bar doći će do nečijeg srca i doneće bar nekome boljitak u životu.